Dobar dan, počinje emisije Tako stoje stvari. Ovo su naše današnje teme. Kako izgleda mačvanska farma koja je po meri Evrope? Kakva je uloga jedne tapiserije u englesko-francuskim odnosima? Jesu li za sve krivi samo džiberi? Šta je ocev i da li je bolje pisati tvitove nego knjige? Naš gost, pisac Dušan Nedeljković. Nikad bezbedniji i nikad nesrećniji. Tako istraživanje opisuju današnje tinejdžere. U fokus grupi govorimo o tome jesu li za to krivi mobilni telefoni. Interesovanje poljoprivrednika Šabačkog kraja za sredstva iz IPRD fondova velika su, ali su veliki zahtevi i kriterijumi za dobijanje novca. Sredstvo se prvo ulože, a onda se čeka da im se ta sredstva vrate. Pored biznis plana, gazdinstva moraju da ispunjavaju i ekološke standarde, što takođe traži velika ulaganja. Kako je izgleda i šta sve ima farma koja je po meri Evrope, to će nam reći Tanja Dimitrić-Mijajlović. Ona je u selu Varna kod Šapca. Nataša, upravo tako, mi smo u selu Varna kod Šapca na jednoj jedinoj farmi ovde u Šabačkom kraju koja zadovoljava sve evropske standarde i svakako je među retkima u Srbiji. A da bi jedna farma bila po evropskim merilima, prvo gazdinstvo mora da bude registrovano, mora da ima rasna grla, mora da ima objekat poput ovog što trači određene visine, širine sa dobrim provetravanjem, a da bi imala sve ekološke standarde mora da ima još nešto. A to je rešavanje problema osoke i odlaganja stanjaka. Već smo rekli da je ovo jedna jedina farma koja zadovoljava te standarde i to već 10 godina. Sa nama i domaćin farme, vlasnik Ivan Milutinović. Ivane, da bi tvoja farma bila ovako evropska, u stvari kako treba da se reši taj ekološki standard? Kakav je to sistem funkcionisanja? Pa osoka i štale delta skreperima dolazi u bazen iznad koga se nalazimo. To je bazen koji omogućava da osoka teče, znači da nestane. Nakon toga osoka prelazi u drugi bazen i dakle se prepumpava u veliki tank za osoku i tu ostaje narednih 5-6 meseci uz periodično mešanje. Mi smo znači u platovu ispod koga protiče osoka. Zašto je ovaj otvor ovde? To je otvor da se kontroliše, da se vidi da li teče. I osoka prelazi u ovaj rezervoar. Dakle, tu ostaje narednih 6 meseci, tu se preradi, nakon toga se aeriše i nakon toga se izbacuje na zemlju kao đubrivo. Vi to koristite kao đubrivo na vašim njivama koje obrađujete? Tako je. Osim ovog rezervoara morate da imate i skladište za stajnjak. Tako je, to je plato za stajnjak, on je površine nekih 600 kvadrata. Uz njega su tu još jedan tank za otpadne vode koje se slivaju iz njega da opet ne bi išlo u zemlju i da ne bi došlo zagađenje. Pre 10 godina ste ovo uradili. Koliko je tada bila investicija? Ukupna investicija je bila oko 200.000 evra. To podrazumeva 100.000 evra za mašine i 100.000 evra za objekte. To su prateće mašine, znači telehandler, cisterna i pumpe za prepumpavanje i mešanje osoke. S obzirom na trenutno stanje u poljoprivredi i na debeo novčanik naših poljoprivrednika, da li se to u stvari isplati? Da li ste mogli nekako da revalorizujete ova sredstva koje ste uložili? Pa naravno, isplati se pored toga što nema zagađenja i što može da funkcioniše sve kako treba. Od prilike pravimo neku uštedu od blizu 10.000 evra godišnje na stajnjaku i osoci. Koliko vi obrađujete hektar? Oko 100 hektara zemlje. A koliko imate krava i koliko mleka predajete dnevno? 80 krava ima i 1600 litara dnevno. S obzirom da je ovo sada farma po meri Evrope u sve ekološke standarde, da li ćete vi konkurisati za nova sredstva fondovima? Hoćemo, trebali bi da uzmemo sredstva za izgradnju, odnosno za opremu za novu farmu, za novu štalu. Znači proširenje proizvodnje, ostajete u ovom poslu i dalje? Ostajemo, tako je. Hvala vam na razgovoru. Mi još, Nataša, dodajemo da Ivan ima samo 33 godine, da je rešio da se bavi poljoprivredom i da nastavi posao koji su pre desetak i više godina započeli njegovi roditelji, koji inače nisu poljoprivrednici. Otac je arhitekta, a majka je istoričar umetnosti, što znači iz drugih sfera poljoprivredno se može baviti. Nataša? Najlepše ti
Hvala, Tina Bilankov nam je stigla. I sad za sve nas koji se ovog jutra nismo probudili u Davosu, mi ćemo da pričamo o tome. Da, pa da, sad kako. Da malo govorimo o tome šta ima u tom Davosu. Dakle, izvoli Tina, od toga počinjemo. Tradicionalno svake godine u januaru, evo već 48. put, svetski moćnici, svetska finansijska i politička elita okupi se u malom švajcarskom skijaškom centru. Zbog čega je ove godine sad Davos posebno interesantan? Pre svega zato što najatraktivniji njegov gost svakako je američki predsjednik Donald Trump. I sad to je, da kažem, presedan ne samo zbog činjenice da je prvi put u 20 godina jedan aktuelni američki predsjednik dolazi da prisustvuje svetskom ekonomskom forumu, jer do sada su dolazili ali kao bivši predsjednici, pa svojevremeno je Bill Clinton došao sa svitom od 1500 ljudi kada već nije bio predsjednik Sjedinjenih Američkih Država, nego pre svega i zbog toga što je Donald Trump, mislim, on je oličenje politike America First, znači oličenje politike protekcionizma, i on je upravo i dobio izbore igrajući na kartu te, da kažem, antiglobalizacije, i dolazi na jedan skup koji je upravo oličenje, poligon za promociju globalističkih ideja. Zanimljivo je da osim njega dolazi da iznese svoje mišljenje. Meni je interesantno, recimo, mišljenje njegovog, da kažem, dojučerašnjeg, odnosno doletošnjeg stratega Bele kuće, Stivena Benona. Evo šta je on rekao za Davos. Kaže da je Davos bezočna zavera elite protiv bespomoćnih u svetu. Ove godine činjenica je da na tom skupu je 3000 predstavnika, pre svega velikog biznisa, ali i veliki broj, ogroman broj političara, čak 70 šefova država ili vlada. To je zaista nikada do sada nije bilo tako. Tu su i kineski predsjednik Xi Jinping i premijeri Francuske, Velike Britanije, Nemačke, ali i veliki broj, naravno, biznis lidere, i kažu da ti finansijski moćnici, ta finansijska elita koja se ove godine sjatila u Davos, da je teška čak 1000 milijardi evra, da nikad toliki jedan... Objašnjava ove zlatne poluge za tebe što idu. To nikad tolika koncentracija novca nije bila u Davosu. E sad, šta oni u suštini tamo rade, o čemu debatuju? Sam osnivač Svetskog ekonomskog foruma, Klaus Schwab, koji je, da gledaocima bude jasniji, i bivši član komiteta Bilderberg grupe, pa će možda sve biti jasnija kockica u mozaiku. On kaže da je taj forum u suštini počeo kao konferencija zamišljen da poboljša stanje stvari u svetu. Debatuje se uglavnom o, znači, ekonomskim aktuelnim temama, i uglavnom i sa tog humanitarnog aspekta o nejednakosti u svetu. Međutim, dok oni debatuju punih 48 godina, situacija je u suštini u svetu sve gore i gora. Znači, bogati se sve više bogate, a siromašni sve više osiromašuju. I tako, poslednji izveštaj Oxfama, koji tradicionalno se objavi uvek uoči Svetskog ekonomskog foruma, pokazuje da čak samo 1% onih najbogatijih u svetu poseduje 82% celokupnog svetskog bogatstva, i da je čak polovina, znači nekih 3 milijarde i 700 miliona ljudi, polovina čovečanstva je potpuno bez ikakvih materijalnih dobara. Dobro, a šta ti kažeš ako imamo za 48 godina sve goru situaciju, ako, recimo, je li ikada išta što je dogovoreno u Davosu? Sa geopolitičke tačke gledišta, najznačajnija stvar koja je u Davosu urađena bila je 1998. godine, kada je sklopljen sporazum, mirovni sporazum između Grčke i Turske, i time je izbegnut rat. Ali ono što je bitno, to je šta se tu u Davosu događa iza kulisa. To je stecište cele poslovne elite. Tu se, znači, u barovima, po hotelskim lobijima, na zabavama, sklapaju se poslovi, dogovaraju se raznorazni poslovni i investicioni aranžmani, tako da je u tom smislu za svakoga bitno da se u tom Davosu pojavi, pre svega zbog ega. Kažu da neki direktori kojima nedostaje to samopouzdanje, da vole da se pojave u Davosu, jer ako se nisu pojavili u Davosu, nisu bitni. Dobro, to su onda njihova posla, da to tako kažemo. U Češkoj sad je jedna
Izbori su u toku, je li tako? Drugi krug izbora je za dva dana. U petak i subotu, drugi krug izbora je vrlo neizvestan. Znači, dok je u prvom krugu apsolutni favorit bio aktuelni predsednik, kontroverzni, populistički predsednik Miloš Zeman, koji je, bilo je pitanje da li će osvojiti već u prvom krugu ove izbore. Sada u drugom krugu je situacija drugačija, zato što je njegov protivkandidat, Jiří Drahoš, čovek koji je bivši predsednik Češke akademije nauka, on je praktično oko sebe okupio sve one koji se protive Zemanu. Znači, svi drugi protivkandidati su za Drahoša i sad ovi izbori se i tretiraju kao referendum protiv Zemana. Znači, za Zemana ili protiv. Prema ispitivanjima javnog mnjenja koje Reuters prenosi, trenutno je znači, za nijansu vodi čak Drahoš, nekih 47% prema 43% prema nekim drugim anketama, to je malo tešniji rezultat, 45,5 prema 45, ali se pretpostavlja da će tih 10% još uvek neopredeljenih birača biti presudni. Jiří Drahoš je čovek koji je oličenje svega što Zeman nije. Zato što je, evo, vidjet ćemo ga kasnije, kao jedan, pa ovde vidimo Zemana kako pleše sa suprugom, dok je Drahoš ovako jedan moderni političar, deceniju mlađi, voli da džogira, da održava vitalnost i, što je najvažnije, dok Zeman gleda na istok, Drahoš gleda na zapad. Znači, Miloš Zeman je trn u oku pre svega Evropske unije zbog svojih stavova i težnji da Češku odvuče bliže Rusiji i Kini. On se zalaže za to da se ukinu sankcije Rusiji, zalaže se za to da Češka povuče svoju odluku o priznanju Kosova, na primer, zalaže se za to da Evropska unija prizna Krim kao sastavni deo Rusije. Za razliku od njega, Drahoš je orijentisan prema Zapadu i zanimljivo je da dok zapadni mediji favorizuju naravno Drahoša, ruski mediji upozoravaju navodno na opasnost od takozvane tirkizne revolucije i da se tvrde da se preko interneta priprema kampanja da ukoliko ponovo pobedi Miloš Zeman, da narod izađe na ulice i da dođe do ukrajinskog scenarija, da se sprema Češki Majdan. Evo da čujemo šta kaže Jiří Drahoš. Miloš Zeman je ostavio duboki trag u našoj politici u poslednjih 30 godina. Imao je uspone i padove, ali za mene je on čovek prošlosti. Ja gledam na zapad, ne na istok. Slavimo 100-godišnjicu osnivanja Čehoslovačke države, koje su garantovale zapadne sile, uključujući i Ameriku. Naši saveznici sa bezbednostnog stanovišta su sa zapada. Idemo u Austriju sada. Jedan intervju tamo izazvao pravu zbrku. Yes. A tiče se i nas, tiče se Republike Srpske. Tiče se Republike Srpske. U pitanju je intervju vicekancelara, znači predsednika Slobodarske partije, Heinza Kristijana Štrahija, koji je preneo Bečki standard. A o čemu se radi? U suštini, Štrahija je dao intervju još u septembru u televiziji Republike Srpske. I sad, taj intervju bio je dostupan na internetu, objavili su ga i neki austrijski mediji i ništa u tome nije bilo toliko sporno. Međutim, sada je Bečki standard došao do videosnimka koji mu je doturila liberalna partija Neos iz Austrije, a to je u stvari prilog televizije Republike Srpske o tom intervju. Evo, vidimo upravo, to je taj prilog gde se sad u tom prilogu je malo izvučen jedan deo intervjua, možda malo iz konteksta, malo je neprecizno i prevedeno, a onda je posle sa srpskog prevedeno na nemački, pa ga je nemačka javnost onda videla u tom, znači potpuno se izgubila u prevodu. U svakom slučaju, Štrahija je optužen, mislim, njegov citat iz ovog priloga je da on tvrdi da zbog disfunkcionalnosti Bosne i Hercegovine, koju međunarodna zajednica štiti nasiljem, treba razmisliti o mogućnosti da se Republici Srpskoj da pravo na odcepljenje. Pa je li rekao ili nije? Njegove reči nisu baš takve, ali je rekao da jedina struktura koja zapravo funkcioniše u Bosni i Hercegovini je Republika Srpska i stoga i budućnost Bosne i Hercegovine je komplikovana, nimalo ružičasta i svakako treba razmisliti o tome da se pravo na samoopredeljenje zaista omogući i u tom smislu da i Srbi i Hrvati treba da dobiju pravo da o tome odluče, jer kaže ne može da se nameće jedna
da kažem, međunarodno, da se primorava da bude Bosna i Hercegovina multietnička država i to tako što je stavljena u ludačku košulju. Na drugi način je on to izgovorio, ali zanimljivo je kakva se prašina velika digla, da je čak i ministarka spoljnih... Prvo da znamo da je dobio orden. Tako je, dobio orden, pa u suštini to je sigurno bio povod. Štrah je dobio orden tokom proslave Dana Republike Srpske, ali nije bio u Republici Srpskoj, kao što tvrdi bečki standard, nego je orden u njegovo ime primio šef poslaničke grupe njihove stranke u parlamentu. E sad, ja sam htela da, pošto su već baratali nekim starim intervjuima, evo da dolijemo ulje na vatru, slučajno sam čeprkajući po internetu pronašla neki intervju, u suštini je humoristička emisija, postavljena još pre pet godina na internet, ali tu Štrahe čak malo i govori srpski, pošto ga voditelj, tu je neka tema u pitanju, voditelj ga pita zna li srpski, on kaže da zna par reči, pa da čujemo šta to u stvari Štrahe ume da kaže na srpskom. Spricht er auch Serbisch? Ein paar Sätze kann ich, ja. Ja, wie zum Beispiel? Na, Kosovo je zrices ribje, zum Beispiel. Kosovo je zrices ribje. Kosovo je zrices ribje. E pa možda će od jutra biti još većim problemu, osim ako ovo nije bio neki način da se našali. Najlepše ti hvala. Imamo mi još jednu priču, ali nam Svetlana naša javlja da ne moramo da završavamo. Zato što nas Ivana čeka Miloradović, jer dok se svetski politički i privredni krem okuplja na Svetskom ekonomskom forumu u Davosu, u britanskoj prestonici još se govori o nedavnoj poseti francuskog predsjednika Makrona. Dakle, u Londonu je naša Ivana Miloradović. Ivana, odakle nam se javljaš danas? Nalazim se ispred čuvenog muzeja Alberta i Viktorije u delu Londona koji se zove Južni Kensington. Baš ovde, tokom vikenda, bio je epicentar ofanzive šarma koju je sa jedne strane kao gost vodio francuski predsednik Emmanuel Macron, a sa druge strane kao domaćica britanska premijerka Theresa May. A upravo ovde se dogodila primopredaja čuvene tapiserije Bayeux koja prikazuje bitku kod Hastingsa iz 1066. godine, kojom je praktično počeo istorijat, to turbulentni istorijat odnosa između Engleske i Francuske, jer je tom bitkom kod Hastingsa, William Osvajač, koji je bio Normanin i govorio francuski, osvojio tadašnju Englesku i zauvek promenio engleski jezik koji, da nije bilo osvajača Normana, bi danas verovatno zvučao više kao švedski nego kao jezik koji mi poznajemo. Dakle, Emmanuel Macron je domaćinima doneo do duše na zajam tu vrednu i čuvenu tapiseriju, a domaćini su uzvratili isto tako malo kontroverzno tako što su obelodanili francuskom predsedniku da je njegov pradeda zapravo bio iz Bristola. To istraživanje su izvršili na osnovu fotografija tog borca koji se upoznao sa mladom francuskinjom, stvorio potomstvo, a zatim razveo i vratio u Englesku u svojoj prvoj porodici. Dobro, dvosmislene poruke prilikom razmene poklona, jesu li i politički razgovori bili isto tako dvosmisleni? Odnosi Francuske i Engleske su vekovima u najmanju ruku složeni. U poslednjih 114 godina ih veže takozvani srdačni sporazum ili Entente Cordiale, ali dve strane, dakle premijerka May i predsednik Macron, razgovarali su pre svega o budućnosti posle Brexita. Zašto? Zato što naročito severoistočni deo Francuske, gde inače dominira Marine Le Pen i njen nacionalni front, dakle Luke Calais i Dunkirk, su veoma zabrinute za budućnost posle Brexita ukoliko trgovina sa Engleskom bude znatno smanjena. Sa druge strane, ovde u Londonu, naravno, svi žele da zadrže prestiž londonskog Citya kao finansijske prestonice sveta. Ipak u Londonu su svesni da Paris merka bar deo tog prestiža, jer je pre nekoliko meseci Evropska agencija za bankarstvo najavljena da će biti preseljena u Pariz. Dakle, to su dve teme koje su bile izuzetno važne za obe strane,
Ali nije samo Brexit bio u epicentru, bila je u epicentru i tema potencijalne izgradnje mosta između dve države koje već veže tunel ispod La Manche, ako pitate Francuze, a Engleskog kanala, ako pitate Engleze. Za sada su planovi o izgradnji mosta između dve zemlje tek u predpočetnoj fazi, ali razgovori su definitivno počeli. Što se tiče samog predsjednika Makrona, on je jednostavno zaplenio glavna mesta na svim naslovnim stranama ovde u Britaniji izjavom da su Francuzi glasali za izlazak iz Evropske unije, kada i Englezi, ishod bi i u Francuskoj bio isti kao i u Britaniji. Ja poštujem vašu odluku, ne žalim što ste tako glasali, ali bih voleo da vam ponovo poželim dobrodošlicu. Dobro, dakle, imamo još jedan apel Britaniji da ostane u Evropskoj uniji, ali mene čudi to što je francuski predsednik dočekan u muzeju, a ne tradicionalno u ulici Downing broj 10. Ivana, zašto je izabrana baš ta lokacija? Došla sam ovde danas jer muzej Alberta i Viktorije nije slučajno izabran da bi se ugostio francuski predsednik. Naime, on je smešten u delu grada koji se zove Južni Kensington i koji se nezvanično smatra francuskom četvrti u Londonu. Naime, u britanskoj prestonici živi čak 400.000 Francuza, čime je London šesti najveći francuski grad na svetu. A ovo ovde je centar tog grada. Dakle, ako se prošetate Južnim Kensingtonom, što mnogi turisti nisu svesni, vidjet ćete ne samo francusku ambasadu, već i francusku gimnaziju Charles de Gaulle, francuski institut, bioskop Lumière, kao i brojne radnje koje nose francuske natpise, a u čijim izlozima se često mogu naći i bageti i kroasani. I najzad, ako želite na bilo kom sportskom takmičenju da navijate za Francusku, što u Engleskoj nije baš tako popularno, pabovi u ovom delu grada su pravo mesto za vas. I zato izborom ovog dela grada da se ugosti francuski predsednik, na neki način domaćini priznaju odnose veoma složene između dva naroda, ali veoma duge i veoma bliske, koji datiraju još od bitke kod Hastingsa 1066. godine, pa preko bekstva protestanata Hugenota od Rimokatolika u Englesku, pa sve do danas kada Francuzi priznaju da London ima neki je ne sais quoi koji ih jednostavno privlači da iznova i iznova dolaze ovde, što će verovatno biti slučaj i posle Brexita. Dakle, tako stoje stvari u francuskoj četvrti ovde u Londonu. Hvala, bila je to naša Ivana Miloradović. Mislim da je jako bitno da se razlikuješ. Ja se zablesavim nakon njihovom igrom i počnem da se smijem. Ne može vas svako voleti, to je tačno. I ovaj razgovor koji mi sad vodimo je vrlo, vrlo uzbudljiv. Gde ste ovo našli, ovo je trezor 100%. Tako stoje stvari. Radim danom od 10 do 12. Dug nam je ovaj januar, verovatno je to najduži mesec u godini, iako se posle praznika, posle slava, osjećate umorno, tromo, možda imate i neki kilogram viška, vreme je da malo pročistite organizam. Kako se to radi, reći će nam Ivana Božović. Praznična hrana je neodoljiva, ukusna, ali obično teška. Zimski praznici znače i manje kretanja. Teretanu zamenjuje fotelja. Posljedice toga tek sada osjećamo. Postali smo umorni, tromi, pospani, ali i deblji. Pravi je trenutak da nešto promenimo i očistimo organizam od štetnih materija. Nakon ovog perioda prekomernog jedenja, tako da kažem, apsolutno vreme za detoksikaciju pred proleće, kako bi se eventualno skinuli nagomilani kilogrami ili ako su se javili neki poremećaj u laboratorijskim parametrima, da se to popravi. Naprimjer, povišen holesterol, šećer. Detoksikacija je povoljna po naš organizam i odmah se mogu osetiti blagodeti detoksikacije. Normalno, naš organizam je sam predodređen da obavlja tu detoksikaciju, a krucijalno mesto zauzimaju upravo jetra kao organ gde se u stvari te neke toksične substance pretvaraju u manje toksične ili se totalno detoksikuju, kao i bubrezi.
Ovi savjeti deluju tako jednostavno kada ih samo slušate. Znajte da detoksikaciju ne smete da počinjete pre nego što konsultujete stručnjaka. One detoksikacije od 3 do 7 dana mogu da budu veoma stresne za organizam i da izazovemo suprotan efekt. Znači, polako treba zamenjivati masnu hranu povrćem koji se inače nalazi na našim marketima. Znači, što više salata i što više kuvanog povrća. Ona razumeva pravilno koncipiran jelovnik u kome imamo pregršt voća, pregršt povrća, čorbi bez soli i hladno ceđenih sokova, ne podrazumeva izgladnjivanje samo vodom. To jeste svojevrsan vid detoksikacije, pijenja samo vode i to kratkoročno u nekim posebnim zdravstvenim stanjima. Međutim, sve ovo nije dovoljno. Da bi se nakon prazničnog prejedanja naš organizam vratio u ravnotežu, potrebno je da ustanemo iz fotelje i krenemo sa gimnastikom ili šetnjom. Ta fizička aktivnost će povećavati sam metabolizam i samim tim naše ćelije rade na kiseonik. On je u stvari gorivo za njih i kad ima dovoljno kiseonika, samim tim kad dovoljno dolazi do ćelija, i ćelije će bolje da rade i naravno sami procesi detoksikacije će biti bolji. Recept klinike na zdravlje. Detoksikacija ne podrazumeva samo izbacivanje pojedinih namirnica iz ishrane. Vežbajte i boravite na svežem vazduhu. Ne preterujte sa fizičkom aktivnošću dok ne steknete kondiciju. Za sve su krivi džiberi, kaže moj gost, maskirani u tašne, mašne i na poklon flaše. Tolerancija je za njega jedna izmišljotina spin doktora, jer kako kaže, ja uopšte nisam tolerantan, samo sam i dalje jako lepo vaspitan. Naš gost je Dušan Nedeljković. Ljubav, podršku i plemenitost danas je teško naći čak i u porodičnom nukleusu. To su reči Dušana Nedeljkovića koji u najnovijem romanu Otcev piše o obećanjima, trudu, gubitku, promašajima, sticanju, dakle o životu. Rođen je u Beogradu, gradu koji voli i u koji veruje, u megalopolisu koji će, kako kaže, nadživeti sve nas. Dušana smatraju doajenom urbanog narativa. Bivši je Stuart i zvezda srpske blogerske scene. On je i radijski čovek. Bio je između ostalog urednik kultne radioemisije Ritam srca na Studiju B. Jedan je od rodonačelnika komercijalnog jutarnjeg programa Radija B92. Pokretač demo top liste na Studiju B. Objavljivao je tekstove u prestižnim magazinima i dnevnim novinama. Oprobao se i kao scenarista. Njegovo pojavljivanje na književnoj sceni obeležio je roman Ponedeljak. Usledili su romani Afrika, Poranio Milorad, Mamurluk, Rođeni zli. Britkog jezika, nežne duše, odrastao je i sazrevo u ubeđenju da su svi ljudi dobri. Oženjen je i otac dvoje dece. Taj porodični nukleus, koji polako iščezava, centar je njegovog sveta. Vetar u leđa, sigurnost i sreća. Evo je nežna duša. Zdravo, Dule, dobro nam došao. Prenežna duša. Pa ne, ono, znači, ja, divan ovaj najava. Moram da vas, ono, ne da vas pohvalim, nego ono, kao toliko je lepo urađeno, korektno i konkretno. A što ste juče na Twitteru malo zafrkavali za to nežna duša? Upropastišete, tako sam ti rekao. Zato što, znaš, kao ovdje se ono, veličina smatra negativnošću. Ako si bahat. Ako si veći, to si gori. Tako da, prosto ne povezuje se neka ljudska toplina sa ovolikim ljudima kao što sam ja. Međutim, ja sam stvarno topla ljudska duša. Ja zaplačem na bilo kojoj situaciji u životu. Evo, jutros moram samo da kažem i tebi i vašim gledalcima, sam reagovao. Znaš, ja imam taj neki pravedni bes u sebi zbog koga me ljudi možda vole ili ne vole. Starac, prastar čovek sa štapom ide ono jako sporo i hrani golubove. Uh-huh. 20 metara od njega čuči čovek i slika ga. Kapiraš, ono, kao nije paparaco sad, ovaj, verovatno nije poznat. Ja sad zaustavim se kad sam krenuo ka automobilu i od trenutku meni radi život. Uh-huh. Ja kažem, brate, zašto ga slikaš? Jel si mogu da pomogneš čoveku? Pa ga namesti tamo ili nešto. Uh-huh. On me gleda ovako i ode. I to je bila cela komunikacija jutros. Ja stalno dolazim u situaciju da ja, kao neka baba, neka nađak baba, snajper baba ili već nešto, opominjem ljude da se ponašaju kulturno i civilizovano. Meni je to bilo stvarno odvratno. Znaš, kao čovjek se jedva vuče, on čuči i slika ga, valjda ga kadrira za neki svoj blog. A možda bi nam bilo bolje da imamo više njih koji će da nas opominju i kad...
Pa, pljunemo na ulicu i kad bacimo đubre na ulicu. Ima situacija, zbune se ljudi, ali ima ekipica tu po kraju, mom naročito kojih opominju, oni su ni malo mali, tako da ono, držimo mi neke stvari pod kontrolom. Januar je mesec, ajmo sad, inače sa Duletom se može napraviti koncept intervjua, ali to ništa ne znači, da vam kažem. Broj čutaću. Ja ga imam i u ovom konceptu stoji Ninova nagrada kao jedan komentar da damo, pošto sad i ova nedelja i prošla nedelja nisi Dule dobio Ninovu nagradu. Pa nije Dule dobio Ninovu nagradu zato što Dule tu se uvijek dešavaju neke čudne stvari. Sad pričamo o trećem licu kao na komercijalnim televizijama. Ne, naprosto u redakciji Lagune neko se zbunio i nije poslao moju knjigu na konkurs i ja sam onda rekao da meni Ninova nagrada ove godine uopšte nije validna, pošto moj roman nije bio u konkurenciji. I prosto ne znam da li bih dobio Ninovu nagradu, da je moj roman bio u konkurenciji, ali svaka čast ovoj roman. Ali nije li zanimljivo da je dobio debitant i da je dobila jedno prilično male izdavačka kuće? Meni je to jako drago. Čarobna kobila, mislim da se zove izdavačka kuća. Dejan Anastasijević ili Atanasković. Da, pošto ga ja menjam, mešam sa našim novinarom Ananasom. Ja sam bacio oko na tu knjigu i meni je jako drago da je, ono, čudesna je priča. I svaki roman kad počinje iz čudesne priče, on mora da je kvalitetan. Još ako je čovjek vešta, vidim da je predavač i vidim da radi sa ljudima, znači on je sigurno napisao dobru knjigu i drago mi je što je konačno nešto van nekog komercijalnog sistema dobilo neko priznanje. Tvoja čudesna priča Ocevo, o kojoj ćemo sada govoriti, počinje prilično čudesno. To je jedna ljubavna priča koja počinje tako što frajer nokautira glavom devojku. Pa dobro, tako smo mi ranije, naš u pećinsko vreme, mi smo tako. Ako ti se svidi, nabodeš i odneseš i kući. Nije, šalim se, naravno. To su, ja sam, jak mogu, kažem, nažalost sam morao da krenem iz tih mistifikovanih 80. godina, prosto da bi povukao roman kako su se upoznali moji glavni junaci. Oni su se upoznali tada i to su bile neke čudne godine. Blizu nas na 100 km je buktio rat, dešavalo se najstrašnije stvari, a mi smo ovdje u Beogradu živjeli potpuno neki paralelni život. Nije da nismo bili informisani, nego jednostavno smo se branili, branili smo se nekim svojim unutrašnjim ludilom protiv svega. I to je bilo vreme kada su bila ekspanzija noćnih klubova, ali pravih, ne ovih splavova i svega toga. I stvarno taj soul food je bio jedno mesto gde smo se svi gotivni ljudi ovog grada skupljali i prosto sam namestio priču tamo gde se desilo, jer kad izađeš negde... Kako bi rekao, čemu je priča? Priča je o ljubavi. O ljubavi kao sinonimu za život, jel ne možeš bez ljubavi da živiš. Oni su se zavolili tako što, na čudan način, naravno, kao što se sve dešava čudno u životu. I ja sam morao, na kraju tražio sam koji je praiskon i koji je u stvari sinonim za najveću ljubav u našim životima, to je kad nekog izgubiš. Znaš, onda dobiješ taj neki dodatni motiv da živiš, dobiješ dodatni motiv da ne osramotiš to. Ili da ne živiš? Ne, ali dobiješ dodatni... Ne, kod mene to ne postoji. Ja sam doživljavao različite tragedije u životu, ja sam imao pre par dana neku svoju problem, pa sam brojao na moje drugare koji su umrli od čudnih bolesti. Prešao sam prste dve ruke i prosto, ja sam ponosan što sam znao te ljude. Kada su mi roditelji umrli, ja sam izvukao ponos i ja ne smem da osramotim svoju tatu i mamu nekim svojim ponašanjim i postupcima u životu i ja sam to hteo da morao sam prosto da ubijem nekoga iz porodice da bih pokazao koliko su u stvari čvrste veze. A ubio si majku? Pa ja sam prvo teo da ubijem ćerku, ali su mi onda rekli da sam nenormalan u mojoj urednici. Tako da ono, da ne idem baš toliko drastično. Ubio sam majku zato što lakše meni... Majka je umrla, nisi je ubio. Da, pa mislim figurativno rečeno. Jer meni je lakše, lakše mi je nekako da vučem priču ne personalizujući zbog sebe, nego ipak sam ja muškarac, pa nekako, znaš, iz moje perspektive je meni lakše da pričam roman, nego sada i da ulazim i u žensku psihu, da iz te pozicije pričam. A reč Ocev, po kojoj se zove tvoja knjiga, ne postoji u rečniku? Pa ne postoji u rečniku. Evo, bukvalno sinoć sam, nisam doživao neprijatnost, nego je bilo ono kao kako si mogao tako nešto da uradiš. Ocev je reč koju je meni moja jedna najbolja drugarica, čak i najbolja drugarica, Jelica Greganović, rekla u razgovoru nekom kad smo radili još emisije na Laguni, da je pokojna Tanja Petrović, naša koleginica bivša, bila u Ocevu pre smrti. E sad da ne ulazim u sitne detalje, to je kao u kolokvijalnom izrazu doktora po Jelici i po meni posle, neki refleksi koje telo daje posle smrti. Naprosto, znaš, nešto. I sad kad je ona to ispričala da nije Tanja bila u pitanju, ja ne bi ni čuo tu reč, pošto u gomili
reči koje Jelica izgovora, ne možeš da pohvatiš uopšte šta ona priča. Ja sam razmišljao ocev, šta je ocev? Kapirao sam da je, pošto je ona dugo živjela, da je to ocija. Međutim, kad sam googlao, u srpskom jeziku nema te reči, onda sam ja prekomandao ocev, da smo mi svi u ocevu, da smo mi svi bukvalno ubijeni, da smo mi svi mrtvi, ali da još uvijek govorimo, da još uvijek živimo, da još uvijek funkcionišemo. E sad, ovo baš i nije neka optimistična ideja knjige. Šta je ono što ti želiš kad čitalac počne da čita knjigu, kakav da počne, a kakav da je završi? Da je počne normalan, da je završi nenormalan. Mislim, bukvalno tako, ne, nego mora da, ne da, ter, da se tera na razmišljenje. Knjiga ima jednu vrlo žestoku, u stvari više poruka. Prva je ta, ja imam jakog lika u romanu koji je Fadil, on je Albanac, koga smo mi ranije zvali, sada politički nekorektnom reću, nikada nismo ni znali šta to znači, razumeš? Kao što su mene zvali Glavonja, mi smo njega zvali Šiptani, mi nismo znali šta to znači. Znači, razumeš? On je stvarno postoje od... On je, njegov otac je radio u hotelu Union ovde kao ložač i oni su živjeli u hotelu Union i mi smo preko Fadilja upoznavali Željka Bebeka, Bregovića, Srebrna krila, pa smo muvali ribe naše. Svoje vremena kaj dođe da te upoznao sa Vladom... Ne, dođe da te upoznao sa Vladom Kalemberom, znaš, kao to, pa kao onda odemo, pa se ljubimo tu iza ulazu, pa dobro, sve smo mi svoje vremeno... Sve to stvar trgovine, draga moja. Znaš, mi smo na vreme ono, izašli ispred svog vremena. I Fadil je bio deo ekipe, Fadil je bio deo naših drugara. Mi smo igrali u školskom, dobro je branio, na našu veliku sreću imali smo golmana. I on je jednostavno nestao iz naših života. Jedno letni raspust, mi smo se svi razišli i on je nestao. I posle sam ja čuo da je on u Americi. I meni je ceo život ostao on u sećanju nekako. I ostali su mi u sećanju crnac Gari Desetaš, čiji je otac bio ambasador, i Aca Suharto, čiji je otac posle postao od ambasadora predsednik Indonezije. I oni su išli s nama u drinku u odelenje. Dakle, mi nismo imali uopšte, nismo znali ko je šta, ko je odakle, ko je odavde. Apropo ovih priča sada, važno. Krug dvojke, krug jedinice, mi smo kulturni, mi imamo sve zube ustima, mi smo pametni, mi smo divni, mi smo krasni. To su isforsirali ljudi koji su došli u Beograd, koji nemaju veze s Beogradom. Onda se probudio neki bes u mojoj ekipi, mi smo nazvali naš kraj krugom jedinice, koji je u stvari i bio bitan za Beograd. Ako imate ono na što je Dom omladine, pa ideš Makedonsku, gde je ovaj PGP bio, pa onda imaš Radio Beograd, pa Atelje 212, pa Taš, klizalište, crkva i tako da je to neki krug pored Skupštine do, ne znam, do Doma sindikata, gde je fest, razumeš, Drugstor, gde je prva ekipa pankerska se skupila, gde je pročela te 80. u stvari praktično da se dešavaju kulturnu ekipu, i to je bio krug grada. Je li to mit da si ti među prvim pankerima? Pa, znaš kako, sad da tumiramo stvari, ne. Bila je jedna ekipica koja se skupila sa različitih strana grada kod Drugstora u Kosovskoj ulici, a pošto smo mi iz Kosovske ulici, tu smo imali podrume gde smo vežbali bendove, mi smo se prosto ono sjedinili, ali neki kao Gaga, Braca, Kiza, koji su baš bili prvi, čisto, ono, nisam baš prvi, ali možda sam ono 15. Tako da, tu si negde. Ma tu, da, prosto, da. To je to. Kaže moj obožavani Paolo Sorrentino, ne volim umetnost koja nas podstiče da mislimo, koja nas tera da mislimo, da. Volim onu koja budi emocije. Kako sa filmovima, tako i sa knjigama. A tvoja ideja? Pa, slažem se s gospodinom Sorrentinom, da, zato što samim tim, eto, pošto ja sve ogoljavam, moram reći da sam ja pročitao tu knjigu, zato što sam i ti rekla da je. Aha, dobro, nećemo sad o njemu. Ne, nego ti kažem ono kao, eto, nekad stanem, znaš, nekad na pola knjige stanem sa čitanjem i nisam mogao da probijem to, ali se slažem, znaš, svako treba da doživi na svoj način. A postoji neka magična stranica posle koje se zna da će čitalac da nastavi da čita? Ta čudesna brojka 40. 40? Da, kao 40 dana. 40 ono, ovih, ne znam, arhanđela, i tu negdje oko 40. strane, ako nisi upecao, čitao, gotov si, da. I rekao si mi zanimljivo, što bih voljela da objasnimo, zašto su, koja je razlika između heroinskih i kokainskih pisaca? Aha. Pa heroinski su ono precizniji, pošto duže pišu ili kljucaju, znaš, a kokainski pišu adrenalinski, tako da ono ja, ako mene pitaš u kojoj sam ja grupi, ja sam kokainski, pošto ja kad sednem, ja napišem roman za 15 dana. Ali pritom ti pišeš potpuno čist i ni vino ne pišeš? Ne, ja ne pišem posle 10 ujutru. To je neverovatno nešto, pošto ja dok pijem kafu ujutru pišem, i onda kad
ustanem kad krenem, kad dignem sistem i kad krenem da radim ili da šetam kući ili da odvezem decu u školu, naprosto tada prestajem. Moram da budem čist. Nemam tu forum. Znam dosta drugara koji pišu na nečemu. Pa da li je to prevara? Da li bi trebalo zabraniti pisanje na nečemu? Zato što je to obmana. Ne bih sad da personalizujem, ali ja sam imao potpuno čistu situaciju kod jednog mnogo dobrog prijatelja. On je počeo knjigu pijan, a završio trezan. I to je, kad mi je dao da je pročitam, otprilike pijan, uslovno danima, razumeš, dok je pisao, potpuno različito. I bolje je bilo ono što je bilo kad je bio pijan nego kad je bio trezan. Bolje, interesantnije. Znaš, možda nekim ljudima trebaju stimulansi, pa to ti je isto ono kao... Ja se samo pitam da li to na neki način prevara. Mislim da kada miš popije... Kao u sportu kada popiješ doping, to jeste prevara. Kada miš popije flašu rakije, on krene da bije mačku, znaš, tako da ti verovatno ljudi traže neke stimulanse da se oslobode. Teško je da nemaš blam. Razumeš, naročito ti si javna ličnost i znaš i samo koliko neprijatnosti može da doživiš i jednu reč pogrešno ako kažeš. Tako da ono, znaš, kad ja pišem, ja dosta toga mogu ljudi da povežu sa mnom, ali ja nemam taj blam. Čak umem da izložim nekad podrugu i da pomisli ljudi da ja ženu moju, suprugu moju nekad pocenjujem ili veličam ili decu ili ne. Prosto, znaš, kao neki ljudi mogu kao ja da izvuku na suvo, neki, nema šanse. Pa tako ti kod muzičara, bilo koji umetnik mora da ima neki stimulans u sebi. Ako mu nije prirodno, šta ću? Bolje se bavio nekim drugim poslom. Ti si tako nekako, deluješ opasno i dosta pričaš. I to što pričaš često nije barabama milo da čuju. Jesi li imao nekada probleme u životu zbog tvog jezika? Nisi? Nisam nikada. Imali su ljudi probleme sa mnom, ali ja nisam imao, mislim, s njima. Si se tukao? Pa jesam kao mali, ali da bih odbranio Đoleta bez nogu, naš drug koji nije imao, kojim su bile amputirane noge i koga je udario neki kreten svoje vremenu Knez Mihajlović. Tad je bila jedna od najmasovnijih tuča 80-ih u Beogradu, o kojoj se dugo prepričava i onda je ta ekipa s Novog Beograda dolazila nama da se izvinjava i danas smo svi drugari. I jesam jednom isto to kad smo zaštitili našeg druga, to je bilo baš onako vrlo opasno. I jednom sam bio u situaciji u Zagrebu na utakmici, ali to su seljačke čarke, to nije bilo ništa. A to kad me pitaš da li imam, ljudima ne prija generalno da im kažeš istinu, ali valjda ja imam tu dozu bezobrazluku u sebi, da imam ono pokriće iza sebe, moj život je moje pokriće i onda kad nekome kažem istinu, ja i svoju decu učim da govore istinu i samo istinu, da bi lakše mogli da iskendlamo stvari. Da bi rekao istinu, moraš da uspeš i da je podneseš. Dobro, možeš ti da podneseš istinu? Ja mogu, imao sam... Da ti neko dođe i kaže knjiga... Knjiga je loša, ma naravno, pa ja volim to, samo što meni zaista, ja imam taj problem, meni niko to nije rekao, znaš, i onda meni dođem do tog nekog vakuma, do nekog ono, nekog svemira da ja apsolutno mislim ili da su oni svi ludi ili da sam ja genija i onda, znaš, kao nemam to i opozit mišljenja, a kad si me pitala to za neprijatnosti, jesu mi bušili, su mi dva puta gume na točkovima, a jednom sam dobio i buket od 50 žutih ruža na vrata, majka moja je primila, ja sam došao za bezeknut, nije bila nikakve poruke, ja sam odmah povao u svom nekom viteškom kodu pomislio Guns N' Roses, gotov sam, ali prošlo me. Ništa se nije desilo? Interakcija na društvenim mrežama. Mi smo pioniri toga. Na B92 smo to radili. Prvo su nas strašno voleli, Goricu i mene, a onda posle 15 dana ti ne možeš da shvatiš kakve su tu poruke dolazile. Onda smo radili taj blog svoje vremena na 92. Tu je isto bilo ljubav prvih 15 dana. Onda ti ne možeš da shvatiš kakve su to skaradne. A to je tako i na Twitteru sada, gde si vrlo aktivan. Ali to samo hoću da ti kažem, mudrost koji ima savjet za tebe i za sve ljude koji su na društvenim mrežama i hoće da budu aktivni, ne čitajte komentare. Apsolutno, ne čitajte komentare, to su bolesni ljudi, to nisu normalni ljudi. Odmah na jedan provoliš s kim možeš da polemišeš, s kim možeš kulturan razgovor da vodiš. Ja često to radim, a s kim ne možeš. A šta će ti Twitter? Šta će pisati u Twitter? Možeš potrošiš reči te svoje na mestu gde neće dugo ostati. Mada ti je pre neki dan tweet objavljen, pa si rekao bolje da pišem tweetove nego knjige. Pa znaš zašto, kako ti kažem,
Naše novine su vrlo čudne, pošto naše novine znaš i sama da se bave samo isključivo estradom ili ne znam čime, i ti sad kao kad pisac dođeš i kad ti daju prostora, oni prelete kao, znaš, kao ono, ko sudoku otprilike za pametne. Tako da ono, bilo mi strašno smešno, pošto ja prvo ne ćutim i strašno sam ono pobornik toga da se žuta štampa pristoji. Ne žuta, nego žuta štampa je žuta, oni rade svoj posao, nego ova kao pristojna štampa da se zaista upristoji. I često sam imao, naročito sa ovom redakcijom, ovaj problem Blica, zato što ponekada umeju da budu vrlo estradni i vrlo površni. Ali dobro, ovdje su ti stavili tvoj tweet da si bacio, bacio sam i ključeve u džubre. Ali pazi, i onda sam počeo da pretvaram po džubre. Ono, kao, sad kao, ja, zašto je prethodna vlast napravila kontejnere koji su dovde, razumeš? I sad mi, čak, ja ne znam šta vi mali radite kad vam upadnu ključevi. Meni je upao ključ i ja sad nisam našao ovi iz kraja sekundarne sirovine, oni su odneli svoj pribor za rad, ono stolicu preko koje se penju. Ja sam morao da uskočim u kontejner. I sad sam bio, uzmano, zamisli da me vidi neko od ono, pošto stanem pored poznatog restorana, zamisli da me ovaj kelneri vidi ili neko od mojih drugara, evo ga, ovaj kao gladan, kopa po kontejneru. I užasno bi bilo simpatično. Boga mi, trajala te operacija na 10 minuta vađenja ključeva iz kontejnera. Ali, eto. I onda, da ispričamo šta ti se desilo sa hiljadarkom. A, sa hiljadarkom sam popio najgoru formu, pošto ja sam strašno ponosan, znaš, jer moji klinci, ja gledam, strašno vodim računa, čerka ima 10 godina, sin 8, kako rastu i kad svaki minut koji ne provedu na tabletu ili na telefonu, ja smatram kao svoj životni uspeh. Ima ekipa u kraju koje su sjedinili lopta i psi. I oni su sad tu po kraju vritlaju i pošto su na polju, deci radi mašta i neko im je rekao za ono foru da se veže končić na soma na 1000 dinara. I nedelja je bila i ja sam ono otišao da kupim nešto za kuću i nisam našao, nego sam ono krenuo i kao, jao, nemam dovoljno love da kupim nešto slatko sebi, da pojedem u liftu čokoladu, da mi ne otmu deca ili tako nešto. I vidim ja soma dinara, ja se sagrem, ona se pomeri. Ja i dalje ne kapiram koliko sam pglu glup. Sagnem se ponovo i on pomeri se i ovaj klinci koji umiru od smeha ulazi kao ja ga čika bizon, ono prilike kreten, ono da. Ono, ja sam bio sa pozorom, nabio sam kapu na glavu i kao ušao ulaz, ali kao eto. Znaš, ali si podelio to, ali mnogi ne bi to rekli da sam upali. A meni je to simpatično, zato što ljudi kad bi delili istinu i te lepe stvari koje se dešavaju ne bi bilo ružnih stvari i onda ne bi imali vremena, sinoć sam recimo listao Twitter, postoji od 1000 tweetova, postoji dva normalna, jedan informativni. Twitter je u stvari informativan. Bolje da čitamo knjige, čitamo misli. Videla sam ti knjigu na polici tamo gde stoje najčitanije knjige. Pa ne smiješ. Kako se osjećaš kao pisac jesi li ti pisac bestsellera? Pa, bestseller znači da sam dobro prodavan. Ja sam u svojoj ovoj glavi dobro prodavan i zahvaljujem se svim ljudima koji su kupili, pošto je to fascinantan broj za mene i ja se radujem tome. Bestseller je isprostituisana reč, ne znam, daš, ako je bestseller neka, da ne kažem šta, mi smo samo ono pisci koji volimo da pišemo knjige, koji se radujemo pisanju knjige i koji volimo da budemo čitani. I samo nešto, da te pitam za kraj, svoj prvi roman si odneo na grob Oscara Wilde. Oscar... Hoće li Ocev negde da ide? Otcev će da ide na moj grob, najverovatnije. Pa, nešto ja kažem, ono, svaki poslednji roman možda je ono kao, možda, pošto imao sam neki problem, ono, koji je implicirao na najtežu bolest, pošto ja već to ne mogu ništa, ja ne mogu kijavicu dobijem, nego moram odmah da bude drastično, pošto kao svaki veliki muškarac nežne duše sam se ocekao i onda sam se opraštao i bio sam u fazonu, stavi mi knjigu, da imam šta da čitam. Kao, se dešavalo ova protekla tri dana, tri dana, ceo vikend mi je bio paklen, ali, eto, vidiš, preživ ludak sve. Da mi živiš, ti je zdrav i srećan. Samo za kraj da kažemo, nisam htjela tu temu, ali Dule Nedeljković je jedan od onih ljudi koji je imao, bio je suočen sa dijagnozom najstrašnijom. Pre dva dana sam ponovo bio suočen. I šta je tvoja poruka o životu nama koji... Ljudi, mi živimo u Srbiji. Znači, sistem nije idealan, međutim, doktori su sjajni ljudi. Najizbiljnije. Sistem jedino što može da nas spase, to je preventiva. Dakle, nikada u životu ne čekajte bol, nego idite, ono kao, umjesto da odete na kafu ili u bioskop, idite, zakažite skener, skener vam pokazuje sve, zakažite biohemiju krvi, dosta toga vam govori o organizmu, uradite, nemate pojma šta čuči u vama. Evo, ja sam živ primjer da sam, ako mogu slobodnije da budem, na budalu provalio da imam problem sa žučnom kesom i to vrlo veliki i vrlo ozbiljan, koji su čak implicirali na tu reč koju ne želim ni da izgovorim. Samo ja
znam kako sam agoniju prošao, a ja sam vrlo uredan u tim kontrolama. Radio sam kampanju za rak grlića matrice. Priključi se i našoj kampanji, pošto je RTS upravo počeo kampanju da je rak izlečen. To hoću ti kažem, koliko smo mi daleko od toga, rak grlića matrice se sprečava tako što majke i očevi vakcinišu svoju mušku decu. Ja imam sina, ti imaš sina, još uvek nisam siguran da bi rado to uradili. Znaš, nemamo tu svest i to je prosto to, a kažem vam i drugo, ako te nešto ne boli, onda nije ni kasno ni ta famozna što lupaju da se čeka po 6 do 8 meseci na neki pregled, izaći će vam doktori u susret, odradite to, postoji privatne klinike, na kraju krajeva, ako je frka, dignite kredit. Život je jedan, ne treba ga baciti. Najlepše ti hvala, Dula, vidimo se sledeći put u nekoj temi na što je brzo prošlo i pola sata. To znači da je bilo dobro. Danas vas upoznajemo sa jednim krajnje čudnim pametnim telefonom koji dolazi iz Kine i koji je prema nekim procenama osuđen na propast. O kakvom je to džepnom uređaju reč i zbog čega, zašto ovakav koncept skupog uređaja trenutno ne dobija pozitivne ocene, saznaćete u e-stvarima. Kineska ZTE kompanija već nekoliko godina se veoma dobro kotira na tržištu, i to prvenstveno azijskom, na kojem se nalaze u samom vrhu po pitanju isporuke pametnih telefona. Po prihvatljivim cenama u poređenju sa konkurencijom, njihovi uređaji opremljeni su najmodernijim tehnologijama i performansama koje uspešno pariraju vodećim flagship telefonima na tržištu. Tako smo unazad nekoliko godina imali prilike da se upoznamo sa nekim modelima koji su predstavljali pravo osveženje i iznenađenje, a slično se očekuje i od narednih telefona koji će biti lansirani tokom 2018. godine. Ipak, u međuvremenu, vodeći ljudi ovog kineskog IT giganta odlučili su se na jedan veoma rizičan potez s obzirom da su uložili poprilično veliki iznos novca u koncept pametnog telefona na preklop. Naravno, i dalje je u pitanju uređaj sa touchscreen ekranom, to jest bez fizičke tastature, sa nešto modernijim i drugačijim pristupom, a sve u cilju zadržavanja dimenzija telefona pogodnog za držanje u džepu i ruci, ali sa većim, to jest duplim ekranom. ZTE Axon M je dimenzija od 5,2 inča koje se dupliraju onog trenutka kada se uređaj koristi u dual screen modu. Po rečima inženjera, pogodan je za video prezentacije, gledanje video sadržaja u većem formatu i igranje igara u single ili dual modu, kao i za multitasking obavljanje zadataka. Sve ovo na prvi pogled deluje veoma zanimljivo, ali da je reč o pre svega ambicioznom, pa tek onda o isplativom konceptu kako za proizvođača tako i za korisnike, potvrđuju krajnje prosečne performanse uređaja, masivnost, težina od nepopularnih 230 grama i debljina od 12 mm. Rad je baziran na Android 7.1.2 Nougat operativnom sistemu koji uz 4 GB RAM memorije i Qualcomm Snapdragon chipset radi sasvim solidno, ali pri dual radu u aplikacijama ipak dolazi do lagova i kočenja, uprkos napornom radu ZTE i Google inženjera da neke osnovne alatke i aplikacije prilagode ovom telefonu. Uređaj posjeduje jednu kameru kojom je moguće snimati video od 30 frejmova po sekundi i beležiti solidne fotozapise, ali isključivo na dnevnom osvetljenju, s obzirom da blic i senzor kojima je kamera opremljena nisu na nivou, naročito kada je reč o telefonu čija je tržišna cena veća od 700 američkih dolara. Razmak između dva ekrana je i više nego očigledan s obzirom na debljinu ivica. Kapacitet litijum polimerske baterije je nepunih 3200 mAh, što je poprilično razočaranje, jer u slučaju dual screen korišćenja, njeno trajanje svodi se na jednocifren broj sati. ZTE Axon M upravo je lansiran isključivo na američko tržište, a sva je prilika da na evropskom tržištu neće ugledati svetlost dana, barem neko od vodećih operatera, koji na osnovu prvih ocena korisnika i tekako znaju da se radi o konceptu koji neće zaživeti, barem ne u skorije vreme.
Gledate emisiju Tako stoje stvari, ulazimo u drugi sat, evo novih tema. Kako izgleda kulturni turizam na seoski način? Vidjet ćete kolekciju nakita inspirisanu srpskim srednjevekovnim manastirima. Kako deca mogu da razmišljaju glasno uz pomoć mobilnog telefona? Da li su upravo ti smartfoni pokvarili celu jednu generaciju? Zašto istraživanje pokazuju da su tinejdžeri danas nikada mirniji, bezbedniji i nikad nesrećniji? O tome u Fokus grupi. Mi ćemo ponovo otići u selo Varna, selo je kod Šapca, pored farme na evropski način. Ovo selo prepoznatljivo je i po prvom i jedinom objektu za seoski turizam u šabačkom kraju. Međutim, koje je u oblasti kulturnog turizma? Naša Tanja je sada tamo i pitanje za Tanju je šta vilu Albedo razlikuje od drugih seoskih turističkih kapaciteta? Nemamo to. Evrema. Riza. Šta, nek pustite džingl. U znaku gradskog miljeja. Ovo muzej u malom, u kojem možete da saznate mnogo štošta, da vidite autentični ambijent, ali isto tako i da se odmorite, da spavate i da jedete. Ovo je prvi objekat, kako se rekla, seoskog turizma, jedini u šabačkom kraju, ali nekako na drugačiji način. Spoj sela i grada, kulture, tradicije i umetnosti je projekat koji je osmislila naša domaćica Milojka Mica Kovačević. Dobar dan, kažite vi nama, odakle ideja za spoj upravo kulture i sela, ali na ovaj način? Dobar dan, dobro mi došli. Svoj javni život Vila Albedo je započela aktivnostima iz oblasti kulture, a godinu dana kasnije, 2006. onako zaplovila je u turističke vode. Događaje koje organizujemo svrstali su Vila Albedo u kategoriju kulturnog turizma i oni uvek promovišu kulturu i tradiciju šabačkog kraja. Ono što je činjenica, ovo je smešteni objekat, ima smeštene kapacitete, međutim, ovo je mesto koje kažemo da je nekako kulturni centar sela Varne, zato što su ovde brojne prezentacije, knjiga, pozorišne izvedbe, pa onda imamo i dolazak eminentnih pisaca, predstavljanje knjiga i mnogo štošta, između ostalog, godinama ste i domaćin umetnicima iz svih krajeva. Da, organizovano je zaista dosta događaja, oko 20 recimo likovnih kolonija i upravo to sve što ste naveli. I to jeste bila naša želja prevashodno kada još nismo ni razmišljali o turizmu. To je ono što ovu kuću odlikuje i izdvaja od drugih objekata u seoskom turizmu. Autentična arhitektura, ambijent i ta naša ponuda sa događajima koje organizujemo. Gde ste uspeli da nabavite sav ovaj nameštaj koji je iz vremena Jevrema Obrenovića? Pa znate, napakovala se lepo i godina. Dosta predmeta smo dobili na poklon i dobijamo i dalje. Nešto smo otkupljivali, nešto smo sami rekonstruisali. Naravno, sve to mi radimo, konzerviramo sami, ne dobijamo mi u ovakvom stanju i uklapamo deo po deo ambijent gde već šta kojem delu pripada. Gosti su redovni, odakle su najčešće? Gosti imamo... Imali smo iz svih kontinenta, svih kontinenta, osim iz Japana do sada. Više od 60% naših gostiju čine stranci. A eto, prošle godine smo imali prvi put iz Kine, Ujedinjenih Emirata, iz Amerike, Indonezije i tako dalje. Šta kažu oni nakon posete ovde? Oni su zaista uvek odu prezadovoljni i to je naš zadatak, ta vam posla, da ne odu zadovoljni. Knjige su pune lepih utisaka, oni ponovo dolaze. Zaista se trudimo da odu zadovoljni i to mora tako da se radi. Vi ste između ostalog i dobitnica turističkog sveta. Da. Dobitnica turističkog sveta i koji predstavlja u stvari najviši nivo kvaliteta u seoskoj turističkoj ponudi. Njega smo dobili nakon 5 godina. Upravo zbog organizovanja događaja koji promovišu kulturu i turizam našeg kraja,
i nije se svelo samo na to da primamo goste, eto tu imamo to što imamo, nego malo neki viši eto nivo. Hvala vam najlepše na razgovoru, želimo vam i u buduće, kako znamo da imate mnogo, mnogo ideja da ih sve provedete u delo, a mi Nataša da kažemo još da je gospođa Mica Kovačević, inače, 35 godina bila sekretar muzeja. Po odlasku u penziju, kaže, svoj muzejski život je pretočila ponovo ovde i dalje ga živi. I moramo još nešto da dodamo. Pre dva veka u šabačkim kućama, znači, služile su se isključivo vanilice sa orasima. I posle 200 godina vanilice sa orasima po istom receptu i u Vili Albedo. Veruj mi, stvarno su ukusne. Ovo je najslađa odjeva jednog uključenja, moram da priznam. Najlepše ti hvala. Tu su mi, dakle, petak veče je na našem drugom programu Vreme za zanimljivu nauku. To su Ivana Milenković i Vinka Marinović-Kovačević, urednice, voditeljke naše lepe emisije Studio znanja. Dobar dan, devojke, dobro nam došle. To kad vi dođete, znači imamo nešto baš zanimljivo, da kažemo. Za početak, ono što je zanimljivo, to je drugi termin. Drugi termin koji važi samo za ovu nedelju, dakle u 16.50 umesto u 20 časova uveče na drugom programu. Pa rukomet. Aha, dobro. Tako da gledajte Studio znanja pa posle možete da nastavite da gledate rukomet. Eto. Zato što ćete onda tu rukometnu utakmicu gledati znatno pametniji. Znaćete, na primjer, šta je geonasleđe, šta je geodiverzitet. To je bila ova tema, to nam je bila tema za ovu nedelju, pa smo bili podstaknuti tom temom i onda smo krenuli možda od skeča nekako, kako bih rekla. Geonasleđe je tema, dakle to su one sve vrednosti geološke, geomorfološke, arheološke koje imamo u jednoj zemlji, u jednom području, a koje treba da zaštitimo, da vidimo kako da ih zaštitimo. Onda smo se setili, recimo Tašmajdanski, počeli smo toga, pošto nam je to blizu, da napravimo jedan skeč tu. Tašmajdan je karakterističan po tim tašmajdanskim lagunama. Recimo, u pitanju je miocenski krečnjački sprud i on je prosto zaštićen kao jedno prirodno dobro. I onda je ideja da prepoznamo gde u zemlji i u određenim gradovima imamo neke vrednosti koje treba zaštititi, pa smo išli da istražujemo lagume. Jeste, to je sve bilo Vinkina ideja, u stvari odvelo me da me plaši otprilike. I slično, ušli smo u lagume i mnogo se bilo je interesantno zanimljivo. Pa jeste, rekli, kao, znaš, gde je staro groblje, znaš možda gde je novo groblje. A šta misliš? Prilike i tako, međutim, onda smo imali... Nekog zanimljivog. A sreli smo živo. Sreli smo našeg urednika na kraju, Zorana Živkovića, koji nam je pomogao da razrešimo dilemu, jer Vinka je htela da idemo do Gardoša. On je iz jednog laguma samo izašao, da smo mi tako bili prenaženi. Ideja je da u Beogradu vlada jedna legenda, da su svi podzemni prolazi u Beogradu povezane na neki način, tako da od tašmajdanskih laguma kroz neke savske tunele možete da stignete recimo do Gardoša. I sad sam ja zagovarala tu teoriju, pošto kaže, među Beograđanima je to već 100 godina nekakav štoc i ona naravno ne veruje u to. Nisam uspela ovog puta, čini mi se sasvim da je razuverim, ali smo se... Ali sam zato ja dobila drugi zadatak da krenem da istražujem biljke. Ali meni juče u mailu stoji da vas dve istražujete podzemlje. I mislila sam da istražujete... Nismo krenule da istražujemo podzemlje. A ovo što ste radili još gore, još opasnije. Zato što ona nije znala, ja kažem u jednom trenutku, da li ti znaš gde je novo groblje? Kaže, znam. Ti znaš gde je staro groblje? A mi smo stvari u tim legumima, tako da je ona kaže, moguće da si me dovela u groblje. Dakle, ja vam opasno zavidim na poslu koji radite. Šta ćemo o biljkama? A pa da, pošto smo tu dilemu Vinka je krenula do Gardoša, ja sam otišla da istražujem biljke. Pa evo imamo ekskluzivni intervju za Studio znanja, Daniel Šemović. Šemović, profesor sa univerziteta u Tel Avivu, je govorio o adaptaciji biljaka. Znači, mogli bismo mnogo toga da naučimo od njih. Evo, recimo, kada pogledate konkretno ljude u odnosu na biljke, vrlo često se dešava kad se nađete u nekoj situaciji koja vam ne prija, vi možete da odete, ali tako, biljka ne može. Znači, ona se prilagođava, tako da kada vidite ono drvo na vrhu planine, koje je zadebljalog stabla, nisko, deluje kao da je zakržljalo, ono u stvari ne pati, već se prilagodilo uslovima okruženja, dok drvo s druge strane koje raste u nekoj dolini ima bujne krošnje, mnogo lišće i slično. Dakle, to je to isto drvo, ista vrsta, ali samo traži svoj način da se prilagodi toj situaciji. A mi je to bila interesantna lekcija zapravo, da mi možemo i tekako da naučimo nešto o adaptaciji od biljaka. Ali tako da zalivamo naše cveće, jer se definitivno neće prilagoditi ako ga ne zalivamo. Isuživali smo čula biljaka. Dakle, biljke vide, Nataša... Osećaju. Vide, osećaju, imaju razvijena sva čula, jedino se čulo sluha dovodi u pitanje.
životinja, zato što postoje neka istraživanja iz 60-ih godina da biljke mnogo bolje rastu uz klasičnu muziku, a da ne vole rock'n'roll, što... Ja mislim da smo mi bili čak luđi od vas, da smo mi u studiju 3 biljku stavili na poligraf. I ispitivali smo je i pokazalo se da osjeća i... Ima emocije. Da, to jeste. U vezi samo sa geonasleđem, sad sam se setila, samo da kažemo, pošto ćemo govoriti o tome šta je sve geonasleđe, kako da se zaštiti, ja sam se setila da još to kažem, kako da se ekonomski valorizuje, to nam je bila interesantna tema, kako da prepoznamo šta je to vrednost, kako da tu kreiramo brand što se tiče jedne destinacije, kako da kreiramo turistički proizvod i kako da povežemo ove elemente geonasleđe i recimo arheološke lokalitete. Pa svašta ima kod vas. Samo da najavimo možda sledeće nedelje specijalnu emisiju. Jeste, reč je o 6 inovacija koje će promeniti svet. Porema nekim zaključcima Billa Gatesa. Jedna od njih je veštačka inteligencija, tako da je jedna od nas dve se našla u ulozi robota. Ona je to htjela da mi vrati za ove legume, pa je onda ušla u kancelariju pretvarajući se da je robot. Pošto je ideja da li će roboti uspeti da zamene ljude pojedinim zanimanjima i da li će to biti neka zanimanja. Da li će nam uzeti posao, da imamo onu zanimljivu priču sa robotom Fabijom, koji je se našao u Edinburgu, ili tako, u supermarketu je dobio posao, međutim, nije dugo potrebalo. Da, ja još šaljem vest otpušteni. E, ali kad se ćete da budete, jel ste bile renesansne devojke? Renesansne, to nas je znači neko video. To sam ih jasno srela. E, da, ti si me srela u šminke. Uvijek sreće maskirene. Renesansne devojke ćemo biti za jedno 2-3 nedelje, pa eto, možemo i to da najavimo. Rika je bila slikarka. Treba ćemo u sluzi robota videti, a posle se vraćamo renesansu. E, pa takve ste mi. Hvala vam, najlepše gledamo insert iz vaše emisije ovog petka u 16:45. I lago? Da. Ti nemoj samo da otvaraš ta vrata, zar ne vidiš koliko je jezivo? Aman čoveč, ovo ti je stari rudnik na turskom. Taš znači kamen, majdan znači rudnik i to ti je to. Da, ja verujem da su svi podzemni tuneli ispod Beograda nekako povezani. E, prestani više da izmišljaš, stvarno postaviš. E, mada ja znam zašto tebi ovo može da deluje jezivo. Ali jel zašto? Znaš ti gdje je novog roka? Znam. Ti si možda razmišljala gde je stari. Pa ti si mene ladno, si mene u groblje si me dovela. Hoću odmah kući, više nemam ni kamenčića, ni ničega. Slušaj, ili ćeš 2 kilometra nazad kroz groblje da pratiš kamenčiće sa mnom na ova vrata na gardoš? A šta je tu, ajde da tamo. Pa reci. Iro, koji ti teši. Gde ste na sreće? Ja živim. Razit ću vas i sve tvoje rupi, svađate se. Hajde, Biljka ti u studiju, a ti su neki, šta ste neki pilog o biljkama? O biljkama, o inteligenciji biljaka. Hajde, krećemo. Sad ću ja, sad se malo insutkam na gardu. Kasnit ću malo. Zbog fresaka koje su dragocen zapis života u 14. veku, UNESCO je manastir Dečane stavio pod zaštitu kao deo svetske kulturne baštine. Njegova lepota fascinirala je jednu umetnicu koja je inspirisana crkvenim ornamentima izradila autorsku kolekciju nakita. Po čemu je poseban? Pogledajte u prilogu Višnje Višić. Detalj sa lustera, ornament sa manastirske fasade, ukrasa oltarskog prozora Aleksandra Mitrović pretvorila je u ogrlicu, narukvicu i prsten. Inspirisana motivima srpskih srednjovekovnih manastira, kreirala je modernu kolekciju nakita. Pošto je moja majka istoričar umetnosti, pa su me vodili još kao dete, znači obilazi tih manastira. Tako da, uglavnom, ono što me najviše fasciniralo bili su manastiri koji su izgrađeni na periodu između 12. i 15. veka. Konkretno, Pećka Patrijaršija, Lazarica, Sopoćen i Kalenić. Priznaje da nije moguće preneti svaki ornament, ali i da je teži deo posla bio da ostvari zamisao. Za to joj je trebalo 10 godina. Ta ideja je stajala u fioci, znači dok nisam našla, kao što sam ja po struci grafički dizajner, ne vajar, dok nisam našla saradnike u gospođi Milijani Lazić i umetničkoj radionici Predragi Nenad, koji su mi pomogli da se ta ideja zaživi. Zapravo oni su izradili modele po tim nacrtima, po toj ideji. Njen nakit nije kopija srednjovekovnog, niti je puko preslikavanje ornamenata. U njega je utkala svoj pečat.
Kao grafički dizajner sama je osmislila i kompjuterski izradila ornamente. A ja sam znači unela tu neku moderniju estetiku u smislu kombinacije tih elemenata koji naravno nisu na taj način ni iskombinovani, niti su, da kažem, egzaktno takvi. Znači oni su prosto bili inspiracija svojom lepotom. Ovaj element je iz manastira Kalenić sa portala, znači ovaj element je iz manastira Dečani, on se nalazi na, to je segment iz polijeleja, to je manastirskog lustra koji je u stvari svećnjak, znači ovaj element, ali možda u ovolikoj razmeri, postoji tu. Znači ovaj element je iz manastira Lazarice, a ovaj je recimo oslika na zidu, manastir Sopoćani. Kaže da nakit ima priču. I zaista je tako jer u svaki komad postoji kratki istorijat manastira kojim je inspirisan. To se naročito dopada strancima. Da se na jedan indirektan način promoviše ono što ja mislim da je najvrednije u našoj kulturi i istoriji po pitanju umetnosti. A znači, naročito im se dopada znači, što je to vezano za manastire i što ima tu, kažem, istorijsku nit neku koja... Znači, i da ne znate šta je, lepo je, a tek kad znate, interesantno je. Od svakog prodatog komada nakita odvaja deo novca za manastire koji su je podstakli na stvaranje. Tvrdi da je tradicija vredna čuvanja, a ako to radite na modern način, sigurno ćete je produžiti vek trajanja. Dečji kulturni centar Beograd organizuje konkurs za treći nacionalni festival dečjeg videoklipa na kome će se predstaviti filmovi kratke forme u trajanju do 90 sekundi i u trajanju do 180 sekundi, neka 3 minuta, a tema je Razmišljaj glasno. Naši gosti danas Tanja Perović iz Dečjeg kulturnog centra, dobar dan, dobrodošli, i Mihajlo Đurić koji je prošle godine pobedio na ovom. Dobar dan. Evo, zakasnile čestitke, ali drago mi je da pričam sa pobednikom. Šta je, Mihajlo, bila tvoja tema prošle godine? Pa, prošle godine moja tema je bila kako ja vidim svet, ali ne iz običnog pogleda, nego iz pogleda deteta koje se polako razvija muškarca. Pošto sam ja u tom nekom tinejdžerskom dobu, ja sam svoje mišljenje predstavio u svom filmu. Je li bio pozitivan? Kakva je bila poruka? Pa, poruka je bila i pozitivna i negativna. Video sam svet koji je bio sav obojen, a onda sam porastao i video sam da je svet siv. Sad, to sivo predstavlja ono loše u svetu. I ja sam to nekako želao da opišem. I uspio si tako. Pa dobro, očigledno si to dobro uradio, čim si dobio nagradu na kraju. Hoćeš učestvovati i ove godine? Učestvovaću, već smišljam film. E, sad vratit ću se na tu temu za ovu godinu kod tebe. Dakle, tema nam je ove godine Razmišljaj glasno. Neobično. Tako je. Tema je zaista široka. Razmišljaj glasno, negde nam je cilj da deca budu oslobođena što se tiče njihovih i misli i osjećanja i da kažu putem umetnosti, da kažemo da se izraze na kreativan način o svojim razmišljanjima, bilo da su ona pozitivna ili negativna. Tako da smo videli prošle godine kako su deca imala te neke komparacije u odnosu na to šta je dobro, kao što i Mihajlo evo sad objašnja. Evo sad gledamo jedan film Mine Juladži koja takođe objašnjava na jedan slikovit način šta je ono što je negativno, koje se situacije njima negativne, na primjer, dešavaju u životu, a onda na kraju nam predstavlja ono što je pozitivno i što je negde njihovo viđenje stvari kako svet, na primjer, treba da izgleda. Ove godine zaista je širok spektar tih nekih tema koje mogu da se obrade, samo da im malo pomognemo, to je škola, drugarstvo, da li je to ljubav, porodica, tako da iz te strane u tim raznim aspektima mogu da... Ovo je Mihajlov film. To je tvoj film. Evo, pošto je pomenuo taj neki crno-beli, da, to je sivi deo i u prethodnom filmu takođe imamo to crno-belo i kolor. Dakle, oni se izražavaju različitim filmskim, da kažem, jezicima. A ko je snimao, Mihajlo? Ko je snimao ovaj film? Pa, ovaj film je snimao prijatelj moga tate, koji se zove Boban Čulić. I on je profesionalni snimatelj. Dobro, znači ne mora film da bude snimljen mobilnim telefonom u selfie maniru? Apsolutno ne. Zadatak jeste da oni to snime. Sada mi ne potenciramo da to mora da bude kamera, zato što nisu sva deca u mogućnosti, uzrasti od 10 do 15 godina, samo da napomenemo. Dakle, nisu sva deca u mogućnosti da snimaju to kamerom. Dakle, jeste ideja da snimaju i telefonima, ali ono što je najvažnije je da ne bude zloupotreba tehnologije, već da se ne
jedan human način, to jest humanim pristupom deca koriste telefone. Da dakle, postoji neka poruka. Mi ćemo za nekoliko minuta pričati o potpuno pogrešnoj upotrebi telefona. Tako je, ovde ideja da upravo na pravi način iskoriste današnje informacije, protok informacije, uopšte korišćenje tehnologija, jer negde deca gube fokus u tom protoku informacija i nama jeste negde cilj da im taj fokus zadržimo na određenoj temi koju će obraditi. Ima li više dečaka ili devojčica? E pa tu stvarno nema pravila. Dakle, baš zato što je negde važan i taj tehnički pristup, jer negde njima je negde možda teško da montiraju film. Naravno, pozivamo i porodicu i nastavnike i negde pedagoge da im pomognu, tako je. Ako se ne snalaze baš što se tiče tehnike, takođe se mogu obratiti Dečijem kulturnom centru Beograd, to je našoj urednici koja takođe može da im pomogne što se tiče realizacije samog filma. Znaš li šta će ti biti tema? Ili još uvijek razmišljaš? Tema će biti razmišljaj glasno. A o čemu ćeš razmišljati? To ćete da vidite. A ćeš da budeš reditelj, jel te zanima to jednog dana? Reditelj, ne baš. Ja ću se bavim filmskim efektima. Bravo. Već idem na kurs za ZBrush, tako se zove jedan softver. To je softver za organsko modelovanje. Bićemo mi kolege jednog dana, vidim ja. Srećno ti i ove godine, dragi. Hvala puno. Srećno ti i ove godine. Tako mi će samo da kažemo do kada traje konkurs i... Konkurs traje do 15. februara, dakle uzeo si od 10 do 15-16 godina, to je do nekog drugog razreda srednje škole, od 90 sekundi, pardon, do 180, tema razmišljaj glasno, Dečiji kulturni centar Beograd, neka se jave ako treba prosto neka pomoć. I 3. marta je u 12 časova dodela nagrada, imamo stručni žiri, to su ljudi koji su iz branše, tako da vidimo se u martu. Dakle, deco, telefone u ruke, a za nekoliko minuta čućete zašto treba da ih ispustite iz ruku što pre. Ostanite uz nas. Ja sam imao svoj cilj, ja sam znao tačno šta želim. Potrebno je ponekad imati sreće da se mi ne lažemo. Način na koji gledaš na svet se promeni. Slomljeno srce najbolje se leči razgovorom. Neki uzor, neki idol se nalazi negde tamo. Tako stoje stvari. Radnim danom od 10 do 12. Zima je sezona kiselog kupusa. Najčešće se jede kao salata, kao podvarak. Koristi se možda i za sarme. A da li ste znali da od kiselog kupusa može da se napravi i sjajna zimska detoks čorba? Pored kupusa tu su vam potrebne još dve namirnice i pola sata kuvanja. A kako se priprema? Evo recepta. Gledanje ovog programa omogućava vam je specijalna bolnica Sveti Vid. Danas smo u rubrici Protezanje za vas pripremili jednu čorbu. Kombinacija kiselog kupusa i pasulja, dve izuzetne namirnice koje treba da se konzumiraju što češće u ovom zimskom periodu, naročito posle ovih praznika kada smo dozvolili sebi da malo više pojedemo. Zašto su ove dve namirnice važne? Kako se pripremaju? Reći će nam naši stalni stručni saradnici Milka i Dragoslav. A ono što je najbitnije, imamo jedan probiotski obrok, zatim male kalorijske vrednosti, velike dobiti za zdravlje. Lako se vari, daje duže sitost i ono što je najbitnije, tu imamo supstancu koje sve ono što ima kupus, imamo ugljenohidrat od pasulja koji jednostavno daje punoću. Međutim, ovo je niskokaloričan obrok i preporučuje se apsolutno svim. Ne samo kao detoks jelovnik, nego se preporučuje da jednostavno nahranite organizam zdravim bakterijama, odnosno vaš digestivni trakt, i ne zaboravite da tu imate B12 vitamin koji jedino se nalazi u kiselom kupusu. Sami znate da kad god spominjemo B12 vitamin, uvijek spominjemo da je to u mesu. Zato vegetarijancima se ovakav način i ovakav obrok, pogotovo svakodnevno uzimanje kiselog kupusa, preporučuje. Drugo, oni koji imaju bilo kakva oboljenja, kao što su giht, povećan krvni pritisak, koji hoće da krene da gube kilograme, oni koji jednostavno vode računa o svome zdravlju, ovo će biti dobitna kombinacija. A pogotovo ako sada sve nas troje nazdravimo sa rasolom, koji zaista ima fantastično dobit za zdravlje.
Ovo jelo nam dolazi od naših suseda, evo malo može da kažem o ovoj kombinaciji. Ovo jelo se zove jota čorba, tradicionalno jelo Italijana, znači koji su naši susedi, nama blizak narod. Ono što je karakteristično kod ovog proizvoda je upravo to što je prilagođen svim kategorijama i svim opredelenjima ljudi. Pogotovo je dobar kao detoksikator organizma i naravno posle silnih ovih naših slavlja svakako će nam prijati. Ono što je takođe ovde bitno, a to je da je ovo jelo jeftino jelo. Znači, tako ovo nije je. Skupo. Znači, ovo svi imamo u našem špajzu, u našem armarima, u našem buretu, jel? I treba da koristimo upravo u ovom periodu, zimskom periodu, koji je, treba da nadoknadimo i energiju i sve ono što je i nama. I vitamine. Ovo je isto zatečeno iz čaše, koje Milka kaže da treba da pijemo uz svaki obrok ili da umesto soli dodamo kao svakom. Vi ovo možete dodati svakom mesu koje dinstate, možete dodati svakoj čorbi koje vi pripremljate. Drugo, možete zaista da uživate i ne zaboravite, ovo je nešto što može da nahrani vaš organizam. Onda kada vam je hrana postaje problem, to jeste kada vam je dete bolesno, onda je dovoljno, ima visoku temperaturu, jedna kašičica, gutelj po gutelj da bi se jednostavno vratili vitamini, minerali, sok koje dete gubi i naravno odrastao čovek. Ono što zaboravljamo, a to je dobitna kombinacija da se otreznite posle slavlja. Ali, ako ne možete samo da pijete, možete isto tako da dodate u jelo i onda da služite. Evo, mi ćemo danas uživati, napokon ćemo vratiti organizmu energiju i snagu i preporučujemo vas da ne budu samo Italijani zdravi, nego i mi. Živeli! Živeli! Gledanje ovog programa omogućila vam je specijalna bolnica Sveti Vid. O uticaju mobilnih telefona znamo sigurno bar jednu stvar. Telefoni su najčešći razlog svađa sa roditeljima. Ono što ne znamo jesu dugoročne posledice, kako utiču na inteligenciju, na fokus, na snalaženje u ovom svetu, na depresiju, na prijateljstva. Da li su zbog telefona današnji tinejdžeri nikad bezbedniji, ali i nikad nesrećniji? O tome u ovoj fokus grupi, ali prvo smo pitali naše drage tinejdžere. Koliko često koristiš mobilni telefon? Pa svaki dan. Često. Tokom dana baš dosta. Pa svaki dan. Konstantno skoro. Mislim, ono, kad god ne radim ništa drugo, koristim telefon. Svaki dan, kad god odmah. Zašto koristiš telefon? Pa onda bi potrošio vreme, ne znam ništa da radim. Da bi se čuo s drugarima i tako to. Navikao sam. Za Instagram, na primjer, ili tako, za internet? Za društvene mreže, da. Za dopisivanje i za školu, pošto imamo grupu. I za školu, i za se čujem sa društvom, i za društvene mreže, i tako da vidim ko šta radi. Ja se čujem s drugarima, gledam filmove na aplikacijama. Da li bi mogla da zamisliš da živiš bez telefona? Ne. Teško. Pa teško, ali ono, mogla bi. Možda, ali ne verujem. Možda bi mogla, ali teško. Ne. Ne, nikako, zato što mi je ono sve. Hajde da vidimo gde smo, šta smo. Tatjana Matić je ovde, državni sekretar iz Ministarstva trgovine, turizma i telekomunikacije. Dobar dan, hvala što ste došli. Ja bih voljela s vama i iz pozicije sa koje dolazite, ali i kao roditelj da danas razgovaramo. Tu je Jovana Papan, to se isto odnosi i na vas, Jovana, urednik sajta Detinjarije, dobrodošli, i školski psiholog Branka Tišma, dobro nam došli. Dakle, tema nam je uticaj mobilnih telefona na celu jednu generaciju, ali šta mislite na početku, treba li da se uplašimo? Pa treba svakako da budemo zabrinuti. Ne treba da se plašimo, strah, to o tome će sigurno psiholog mnogo bolje govoriti, strah nije dobar i generalno ne treba da plašimo ni sebe ni decu, ali da budemo obazrivi svakako, oprezni naravno, i treba da se plašimo jedino nekontrolisane, prekomerne upotrebe, ne samo telefona, nego generalno savremenih tehnologija, kako u životu dece, pa tako i u životu odraslih ljudi. Jovana? Pa pošto se mi izgleda uopšte ne plašimo tih telefona, mislim da treba onda malo i da se plašimo, pošto nam je postalo potpuno normalno da detetu od godinu dana damo telefon u ruke kao da je to neki najbolji prijatelj srećnog detinjstva koji će mu
zameniti i mamu i tatu i slikovnicu i, slikovnicu i druga, onda bi stvarno trebalo možda malo da se plašimo da bismo bolje razmislili šta u stvari tako radimo. Da, to jeste, mi govorimo protiv telefona, ali redovno deci dajemo te telefone. Dakle, mi govorimo, ali šta vi mislite? Mi ih koristimo isto tako pred decom. Zapravo, trebamo da budemo zabrinuti, ali ne u tolikoj meri da ne omogućimo i sebi i deci da učimo načine korišćenja te nove tehnologije i u koje svrhe ona može biti zaista korisna. Dakle, može da bude i korisno, može i šta? Može da bude jako korisno, a može da bude i jako štetno. A oko bezbednosti dece, mislim, dece jesu fizički bezbedna u prostoriji zajedno sa roditeljima ili u prostoru u kome se nalaze, ali su vrlo psihički nebezbedna, jer dok imate tu idiličnu sliku porodice nedeljom, dok svako nešto obavlja u krugu porodice, retki trenuci kad su svi zajedno, neko od dece može da prima strašne poruke i da bude pod strašnim stresom i da trpi neverovatno nasilje. Tako da, mislim, to što su deca u prostoru ne znači da su zaštićena i bezbedna. Da, zakoni i ulice vladaju sada zakonima virtualnog sveta. Vi imate dva sina, je li tako? Tako je. I imate li vi nekakav dogovor? Koliko godina imaju? 10 i 6 godina. Da. I sad, da li ovaj od 6 koristi mobilni telefon? Pa naravno, koristi ovaj od 6, koristi ovaj od 10. Naravno da imamo dogovore, oni pokušavaju s vremena na vreme da izigraju te dogovore i ovaj, potpuno ste u pravu, na početku ste rekli da se najčešće roditelji ide, tako je, ali jednostavno roditelji moraju da prihvate svoju ulogu u jednom svetu koji je potpuno drugačiji, digitalizovan, promenjen i moramo prihvatiti i nove uloge i nove odgovornosti. Jedna od novih odgovornosti koju kao roditelji imamo je pored toga što treba da se igramo sa njima, da vozimo bicikle, rolere, da trčimo, da idemo u prirodu, jeste i da ih učimo kako da koriste savremene tehnologije. Ja nisam za zabrane, to je negde i logično, tako kao državni sekretar u Ministarstvu za telekomunikacije, ne mogu drugačije ne razmišljati, ali mi moramo biti svesni, kažem, da pre 20 godina internet nije postojao, on je danas deo našeg života. I ne možemo da ignorišemo. Tako je, a kako su rekli na 4. svetskoj internet konferenciji, za 20 godina on će bukvalno biti integralni deo života svakog pojedinca na planeti. Kakav je vaš dogovor? Je li ograničen broj minuta dnevno ili šta se radi na internetu? Tako je. Pa za mlađe dete to je uglavnom su u pitanju neke igrice koje on voli da igra i naravno da je vreme ograničeno za te igrice, a za stariji on je već ovako zreliji, kreativniji, on ima nekakve druge ideje, tu je Instagram, tu su fotografije, to je za njega, da kažemo, jedan način da on iskaže i neku svoju kreativnost, da nekako u društvu se prikaže i takođe ja mu to dozvoljavam, naravno u određenim i kontrolisanim uslovima. Moram samo da napomenem da je moj stariji sin mnogo manje bio zainteresovan za korišćenje mobilnog telefona u odnosu na mlađeg, mnogo manje. I dan danas, recimo, mnogo ga manje zanimaju igrice, znači više je okrenut ka mobilnom telefonu kao sredstvo za izražavanje nekih svojih, da kažemo, ideja, stavova. Znači nije ga okolina zarazila u razredu? Tako da mislim da imam puno individualnih razlika kod dece koje roditelji jednostavno negde moraju i pratiti. Jovana je primjer čije deca ne koriste, nemaju telefone, nemaju... Naravno da nemaju. Zašto naravno? Pa što bi ih imali? Svih, evo, argumenti svih imaju. Pa dobro, recimo da je to jedan dobar razlog da ih nemaju. Ako ćemo tako da kažemo da time pokazujemo detetu da ako nešto svi imaju, da to ne znači da je ono mora da ima. Na taj način, eto, recimo, možemo to da objasnim. Ali nije u tome, naravno, poenta. Poenta je da prosto nismo videli razloga da oni imaju telefone u osnovnoj školi. Oni će ih dobiti kad završe osnovnu školu, što je uskoro. I da sada to funkcioniše potpuno normalno. Naravno da oni ne odrastu ispod kamena, naravno da imaju i te svoje Instagram naloge i pored toga što nemaju telefone, provode jedan ozbiljan deo vremena. Pa nije samo kompjuter u pitanju je i druženje i druga deca, izloženost na svakom koraku dete danas. Već samo na taj način može da stekne jako puno i kompetencije koje sad se toliko vrednuje u tom digitalnom svetu i potroši puno tog svog vremena koje je u detinjstvu izuzetno jedan ograničen resurs. I to je ono što je u stvari
najveći problem, što dete ima samo to jedno detinjstvo, ima samo taj jedan određeni broj sati za koje ono treba da iskusi hiljadu stvari koje su i evolucijski, prosto razvojno mnogo, mnogo bitnije i ključne za neku, neke srećnu budućnost u, da, kad odraste, nego što je telefon. Da ih potroši na telefonu. Ono, ali ono, trošimo ih na telefone, što... deca ih troše. Branka, vi znate, na času je zabranjen telefon. Yes. Šta se dešava kad zvoni? Šta vidite u vašoj školi? Kad, zamislite kad se završi čas. A, pa, kad odi kući, to već nekad se desi da zvoni za vreme časa. Uh-huh. Ništa, znate kako, ono što je jako važno kad imate jednu socijalnu zajednicu, da negujete paralelne aktivnosti, da bude jako važno, tačno izlaze oni sa mobilnim telefonima, po ćoškovima slikaju jedni druge, dogovaraju se, puštaju poruke, ali isto tako postoji jaka tendencija da se razvijaju druge socijalne veštine druženja u okviru dvorišta i neke druge igre i igrice koje oni vole i sa kojima se igraju. Njima je uvek, recimo, na raspolaganju imamo stolove stonog tenisa po hodnicima kako bi mogli čim izađu da igraju taj stoni tenis. Odnosno, pružamo im mogućnost da imaju alternative. Kad se sve svede samo na jednu socijalnu veštinu i kad im je to jedini izbor, onda to stvarno bude jedini izbor. Ali kad dajete i druge alternative, onda deca imaju različite mogućnosti biranja. Nešto u stilu, dogod čitaš knjige, neće mi biti problem da igraš igricu, ali kad to ostane jedino... Kad to ostane jedino, onda smo upućeni isključivo na to i onda nam je to jedini izvor socijalnih veština. Jel šta mi sad znamo? U poslednjih mesec, dva je postala aktualna tema psihološki uticaj, razvojni uticaj telefona na decu. Ne više bezbednost na internetu, to je ono što znamo. Ali šta da. Telefon radi... Ono čovekom, meni... dečijem karakteru. Pošto su se pojavile istraživanja, Apple počinje sada da se bavi time, da proučava. Šta mi znamo uopšte o tome? Šta ta sprava radi? Da. Pa ta istraživanja ne idu u prilog svakako, da kažemo, ni mobilnim telefonima, ni korišćenju svih tih novih, jel tako, društvenih mreža koje deca koriste i negde govore da su deca depresivnija i generalno ne samo deca, ali posebno naravno deca, svi korisnici koji preko ne znam koliko sati dnevno koriste društvene mreže ili mobilne telefone su mnogo depresivniji od ljudi koji naravno u manjoj meri koriste iste te sadržaje. Tako da je jasno da svakako se mora voditi računa o i vremenu koje se provodi u prilikom upotrebe mobilnih telefona i koje su to društvene mreže na kome se deca nalaze. I mislim, ne treba, jako je važno da roditelji to moraju razumeti, to je uloga roditelja i njihova odgovornost za odrastanje njihove dece. Znači, ne možemo koristiti savremene tehnologije i neke nove igračke kako bismo vreme koje nemamo za našu decu na taj način nadoknadili. Mislim, šteta je, da kažemo, podjednaka. Bilo da smo sad mi dali neki mobilni ili tablet detetu jer nemamo vremena da mu posvetimo vreme ili da smo na neki drugi način jednostavno pokušali da ga usmerimo u drugi. Da očekujemo od igračke da ga vaspitava. Tako je, znači, to je opet odgovornost, a svi podaci, eto, govore dakle da postoji uticaj i da je on negativan ukoliko prekomerna upotreba postoje. Pozvaću se na tekst sa Detinjarije. Jovana je pisala i tu možemo da prodiskutujemo o tome. Dakle, Jean Twenge u jednoj knjizi govori o tome da su današnje deca rastu u manje buntovne, manje srećne i potpuno nespremne odrasle. I to je upravo zbog njihovog života koji provode na mobilnom telefonu. Pre svega je tu telefon kao figurirao kao jedna najveći krivac za sve to, jer ta njena istraživanja, ona je psiholog i uopšte objedinila je istraživanja nad mladima kroz jedan jako dug vremenski period i primetila je da upravo u tom trenutku kada pametni telefoni u stvari postaju opšte, u opšte upotrebi među praktično u rukama skoro svakog deteta, da dolazi do jednog velikog tektonske promene u tim odgovorima mladih, kako provode svoje vreme, kada svaki neki korak kao odraslosti preduzimaju u životu, i zaključila je da je danas imati 18 godina kao nekad imati 15. Znači da sve ono što su
neke korake ka sazrevanju, ka osamostaljivanju, samopouzdanje koje nekad ima jedan 15-godišnjak, danas tek sa 18 godina pa i kasnije postiže mlad čovjek. Zato što nemaju čovjek. Iskustva u realnom životu. Zato što su, da, nemaju iskustva u realnom životu. Manje se igraju, manje provode vremena u lično u komunikaciji koja nije preko virtualnih sprava. Tu je uopšte jedna kultura prezaštićivanja, atmosfera stalnog straha u kome se roditelji, u kome roditelji odgajaju svoju decu tako da ih štite od svakog, svake prilike da nešto nauče i time napravi jedan korak ka, ka postojanju nekom sposobnom osobom, snalažljivom. Oni su prosto nekako zadržani u tom jednom detinjstvu i nemaju razloga da žele uopšte da odrastu jer im je suviše dobro tu gde su. I zato ste vi uporedili naše detinjstva i ova današnje detinjstva, pa je zaključak, mi bismo ih pojeli za doručak. Pa, jeste tako negde, kad vi pažljivo pogledate, na, mi jako smo puno danas izloženi tom, toj panici moralnoj, kako su nam deca gora nego ikada agresivnija, kako u najranijem detinjstvu su već izloženi to, takvim sadržajima da, da sve iskušavaju prerano, ali zapravo oni su suviše odvučeni u te neke da. Potpuno druge, oni ostaju u stvari sporije rastu. Dakle, da li imate i vi te, šta kažete, Brana? Da vam kažem, deca tačno je malo sporije sazrevaju, ali isto tačno da mi kao odrasli ne postavljamo zahteve deci, ne postavljamo i granice na vreme. Deca pre, kad sam se zaposlila u ovoj školi u kojoj sad radim, negde znači 2000, od 120 dece koji su testirani, 6 dece nije znalo da veže pertle. Pre 2 godine testirano u školi isto 120 dece, 6 dece je znalo da vezuje pertle. Znači, mi kao odrasli više ne postavljamo zahteve adekvatne uzrastu, nego ih malo podcenjujemo, prezaštićujemo i imamo neku drugu sliku sveta šta treba i kako treba da bude dete u detinjstvu drugačiju nego što su imali naši roditelji ili što smo možda im imali prema svoje deci. Znači, to su sada generacije koje imaju drugačije poglede na sve, drugačije stavove i koje imaju neverovatnu potrebu da štite svoje dete, da ga kontrolišu i da u svakom trenutku mobil omogućava neke stvari od tih stvari. Mi ovo što ste vi rekli, prezaštićenost. Onda Apple treba, ako sam dobro razumela, dakle, bavit će se istraživanjem koje telefoni utiču, imaju na decu, ali on treba da napravi načine da se telefoni isključe posle nekog vremena, da postoje zabrane, da se ide na neke aplikacije, na neke sajtove. To telefoni zahtijevaju da sam uređaj to ima. Ali mene zanima, ali gde je to uloga roditelja? Zar to nije posao koji roditelj treba da ima sa svojim detetom? A ne fabrika telefona. Imamo jedan razvojni problem o kojem niko ne priča, a to je razvoj mišljenja, razvoj govora, jer koristeći ove skraćene rečenice, kovanice, reči ili rečenice koje imaju određena značenja kontekstualna, kako razumeju se u kontekstu, situacijalno, u nekoj situaciji. Nama sada umjesto da to deca rade u 3 godine, što je razvojno, nama to rade i osmaci sada. Sa starijim uzrastima ne radim, pa znači imate blame gajba. To svašta znači, zavisno od situacije. A od kog razreda je kod vas dozvoljeno dolaziti? Pa, da vam kažem, mi smo morali deci da dozvolimo od prvog razreda zbog roditelja, ali je zabranjena upotreba na časovima. Da vidimo šta možemo da uradimo. Ali možete da zamislite, ako se jednog dana ispostavi da je uticaj o kome sada možemo da nagađamo, mada postoje neka istraživanja, ali to još nije dugoročni efekat, ne vidimo, da on jednostavno bude zabranjen. Kao cigare koje su zabranjene na javnim mestima, da sutra imamo na taj način tretiranje ovog. Ne znam da li će se to desiti, to mi se čini da je previše radikalno, zato što vi možete da koristite i mobilne pametne telefone i u procesu obrazovanja i tako dalje. Znači, postoje, sve je pitanje upotrebe. Znate, mene sad ovo podsjeća, razmišljam o tome kako li bi izgledala ova emisija da je sada, da smo pronašli vatru i da treba sada da govorimo o opasnostima. Verovatno, da kažem, sve neke tekovine nove koje
čine neku tehnološku revoluciju, nas plaše. Ali vi ste ovde pomenuli, pričamo o odgovornosti roditelja koja je ogromna i ključna kada su u pitanju deca. Jako je značajna takođe odgovornost velikih kompanija, proizvođača. Oni takođe, i dobro je da se Apple uključuje, to se i očekuje od Apple-a, koja je inače jedna kompanija sa takvom svojom poslovnom politikom od koje očekujemo da razmišlja i o nekom opštem... A da li vam to liči na jedno priznanje da zapravo postoje dugoročne posledice i da kompanija preuzima to? Naravno, i kompanije i treba da preuzimaju, mobilni operatori treba na sebe da preuzimaju odgovornost kada je u pitanju korišćenje mobilnih telefona kod dece. Pored roditeljske kontrole koja postoji i koju bi roditelji zapravo trebali da instaliraju na mobilnim aparatima koje koriste dece, potrebno je dakle u tehnološkom smislu da postoje različiti vidovi ograničenja. I hoću da kažem, najgora stvar koja može da se desi jeste kada dete bez ikakve kontrole upotrebljava nešto čemu apsolutno nije doraslo, ali savremene tehnologije i pametni telefoni mogu se jako dobro upotrebiti u različite obrazovne, edukativne svrhe i to isto ne treba da zanemarimo. Zato i to je isto jako da važno. Ništa dobro, tako je, i to može isto biti jako ali važno, učenje, posebno... Učenje kako da se koristi, to je jako korisno, jer mi kad tekovine ne možemo da isključimo iz života. Mislim, pokušali ste da zabranite i pokušali smo da zabranimo kao škola da se ne upotrebljavaju uopšte telefoni, to uopšte nije išlo. Mnogo nam bolje ide kontrola sadržaja koji se javljaju na telefonima, kad razgovaramo, kad učimo. Ovdje imamo još jedan problem, deca uče brzo od nas i vrlo često znaju više od nas. Tako da malo je odrasli tu u nezgodnom položaju. Moramo brže da učimo. Očekuje da odrasli, da odrasli više zna. Prvo imamo problem što roditelj nije u stanju da zabrani. To je jedan veliki problem. Može roditelj da zna sve, a uglavnom i zna, ali ona ne može detetu da kaže ne. Onda je tu problem škole koja ne može da kaže ne roditeljima. Sve su to lanac problema koji prvo je izazvan nekim opštim nepoverenjem, nedostatkom neke doslednosti, uopšte utiska da recimo institucije znaju šta hoće. Stalno, tako da dolazi do tog jednog buntovnog odnosa roditelja koji kažu ne, neće oni meni da zabrane da moje dete... Ali ima to još jedna stvar. Možemo li mi detetu da zabranimo da koristi telefon više nego što smo se dogovorili, na primjer, a da to sami ne uradimo? Da se sami toga ne... Svakako da je dete različito od odraslog. Imam li ja pravo ako sam ja na telefonu? Naravno da imate. Zato što... jedan model, mislim, i jedno socijalno ponašanje protiv koga kažnjavate, za koji kažnjavate, a sebi ga dajete za pravo. I svi ostali odrasli su verovatno u istoj situaciji kao i vi. Samo da mi moramo i mi da imamo odnos prema tome. I za nas nije dobro da po ceo dan sedimo na telefonu, na mrežama, tim koje su, a posebno ako su deca tu po pored nas, pa još ih i ćuškamo. Sačekaj dok završim. Svakako da roditelj ne može, dete zna zašto ne može da radi stvari koje radi roditelj i tu ne treba roditelj da ima neku obavezu, da sad detetu dozvoli nešto što ne radi. Drugo, deca se mnogo više ugledaju na drugu decu nego na svoje roditelje. Kao što neće početi ni spontano da peru sudove zato što to roditelj radi, neće zbog toga uzeti telefon. I ne treba uopšte da ima taj problem roditelj da nametne svom detetu neka pravila koja su u skladu sa njegovim uzrastom i sa njegovim stepenom zrelosti. Zbog toga je on roditelj... Da, ali ne mogu ja da govorim onda što nemoj nikako, više na telefon ako se ja ne skidam s telefona kada dođem kući. Tako da... Oslanjenje opet na kompanije kao što recimo ovaj primjer Apple, to je jako veliki problem kad vi očekujete od recimo jedne kompanije koja će uvek kao rešenje ponudi neki proizvod jer oni prosto ne žele sebe da unište, oni ne žele da propadnu, oni će to videti kao neki dobar PR potez i naravno da će nešto raditi na tome, ali ako se roditelj oslanja na kompaniju koja je uložila milione da bi smo mi išli kao roditelji i krnjih zuba i da nam curi bojler i da nam prokišnjavaju cipele, ali da smo svom detetu kupili najnoviji iPhone zato što je stvarno neko puno radio na tome da to postane najvažnija stvar na svetu, a od onda od njega očekivati da će on da brine o našoj deci umjesto nas, mislim... Da, očekujemo. Ne, ovde imamo različite nivoe odgovornosti. Kompanije moraju da imaju te koje proizvode različite programe. Dobro, kompanije, roditelji. Moraju roditelji, mora škola, moraju društvene, moraju vrednosti koje se neguju u određenom društvu takođe, da kreću sa različitih strana i vi ste jedan izvor negovanja vrednosti. Razne lokalne, na lokalnom nivou zajednice su izvor vrednosti. Ništa nije izolovano, sve je povezano i samo kad smo dobro povezani kao mreža, utiče
utičemo na različite stvari. Onda... Ili da počne jedan pojedinac. U Americi se pojavila mama koja je rekla deci wait until 8, čekajte do 8. razreda da, sa idejom da prvi mobilni stigne u 8. I pošto deca ne mogu sama da idu u školu, a da nemaju telefon, iz svakog razreda širom Amerike, kada se okupi 10 roditelja iz jedne... Građenje mreže. Oni naprave mrežu i njihova deca u tom razredu nemaju telefone i druže se, zamislite, izlaze napolje. Šta mislite o takvoj ideji ili šta, kako bismo mogli da mi preuzmemo odgovornost? Pa, ja mislim, ja pre svega želim da govorim o individualnoj odgovornosti svakog od roditelja. Znači, još jednom se vraćam na to, mislim da svako kao Dobro. Roditelj mora se baviti svojom decom. Nikakve isključivosti po meni nisu dobre. Bilo kakva ideja tog tipa je simpatična i dobra i pokazuje dobru volju i Ovde potrebu da se radi. Ovde ću da nas reku, javljaju mi iz režije, ali najlepše vam hvala, divni ste bili. Hvala što ste bili sa nama. Tako stoje stvari. Znači... Samo mi javljaju.